Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli u Bukestova knjižaru Cara Lazara broj 12, gde snimamo i ovo izdanje našeg podcasta. Na samom početku, zahvalnica vama koji nas preko Patreona i Paypala podržavate vašim mesečnim redovnim, a i povremenim uplatama. To nam mnogo znači i nadamo se da će vas biti sve više, jer to omogućava nezavisnost ovog podcasta. Također, veliko hvala i našim partnerima koji se reklamiraju kod nas, koji nas podržavaju, kompaniji Converse, čije patike koje su nastale u kolaboraciji sa francuskim brendom Comme des Garçons nosim u ovoj epizodi. Hvala im puno na podršci, zaista su prijatelji. Takođe i OTP banka, koja je sa nama već nekoliko meseci i čiji proizvod junior debitnu karticu ovog puta preporučujemo. Ukoliko vaš junior hoće da ima džeparac, može mnogo bolji način da ga ima preko kartice nego u kešu, jer na taj način kontrolišete potrošnju novca, možete da dopunjujete, možete da zaustavljate potrošnju, da je blokirate. U svakom slučaju neće biti negativnih iznenađenja, topla preporuka i za ovaj proizvod. Ovog puta gost nam je probio sve rekorde u dužini trajanja i uživali smo svaku minutu, dakle ovo nije 100 minuta buke, ovo je jedno 160 minuta buke, ali sa razlogom, dakle naš gost je bio čovjek koji zna mnogo toga o mnogo čemu, koji je živa enciklopedija, koji je svojevremeno bio i tragač sa dobrim razlogom, vidjet ćete koliko smo se jurili u ovoj emisiji, da ispričamo sve što smo hteli. Nismo uspjeli, nažalost, bit će razloga da ga ponovo pozovemo, ali za ovaj put je bilo više nego dobro. U pitanju je Uroš Đurić. Uživajte. Zdravo, Uroš, dobrodošao u podcast. Hvala. Bolje me našao. Najbolje me našao. Najbolje me našao. Malo smo odlagili ovo, nikako da se uklopimo s terminu. Ja sam zapravo hteo letos, dok je još autonomizam bio u punom jeku, ova tvoja izložba. Ali dobro, možemo i post festum da se malo osvrnemo na to. Kako si, ajde da krenemo od toga, kako si zadovoljan, kako je prošla izložba odjekom, ili reaguje što ova sredina više na takve stvari? Izložba je prošla iznad svih očekivanja. Ne mogu da kažem zaista ništa. Sve funkcionisalo besprekorno. U tom smislu da je ono, i organizaciono, i jesi zadovoljan broj posetilaca? Prvo sam bio iznenađen sobom, iskreno rečeno. Jer imao sam jedan dosta složen zadatak. To je da sam, kada sam dobio poziv, bio je novembar, oko termina smo se dogovorili negde u decembru, ali imali smo jasan plan pred sobom. To je izuzetno kratko vreme. Koliko si imao vremena da spremiš izložbu? Pa 4 meseca. Da, to baš. A potpuno sve novo da bude, novi radovi i sve. Da, to je bio moj zahtjev, to nije bio njihov zahtjev, ali kada smo pričali šta bi to bilo, ja sam rekao da je to dosta zgodna stvar, zato što je prošlo 35 godina od kako smo baš radeći na akademiji. Prvo je pitanje bilo šta raditi, naravno. Oni su hteli da započu jedan novi ciklus koji je mojom izložbom započet. Programski ciklus u okviru galerije fakulteta. Galerije radi već dobrih 40 i recimo 5 godina, koliko se ja sećam. I bio je neke vrste, ne baš zahtjev, ali javljala se potreba da se galerije koje zaista na centralnoj poziciji u gradu, jedna od najjačih magnetnih tačaka Beograda, otvori za sadržaje koji nisu isključivo školski, a da opet ostane negde u okvirima onoga što škola jeste, što akademija jeste. Tako da osim studentskih izložbi, profesorskih izložbi, nekih izložbi vezano za saradnju fakulteta, nova ekipa u dekanatu je došla do ideje da bi zapravo mogli da podignu vidljivost i same akademije u današnjim
dosta rizičnim vremenima kada se boriš za svakog studenta. Mm-hmm. Jer od toga zavisi, pretpostavljam, i budžet i sve. Jasne. Drugo, jer to je bitno drugačija situacija nego pre 90-ih. Znači, da se zapravo privuče ne samo pažnja javnosti, već i budućih studenata time što će se dva termina godišnje posvetiti onim autorima koji su međuvremenu stekli značajnu reputaciju, a studirali su, završili su aha, ovaj fakultet. I onda su želeli baš ove godine da krenu onako malo jače sa, ne znam, dve autorske ličnosti koje su malo više izlaze izvan očekivanih okvira prisustva na javnoj sceni, tako da su ceo ciklu započeli sa mnom, a odmah za mnom će biti vaša komšinica Dragana Ognjenović, za koju mnogi ni ne znaju. Evo, da je ona zapravo završila ja likovno, a ne primenjen. Stvarno? Da, i to je ono što je fascinantno u cijeli priči. Dragana Ognjenović je završila likovno akademiju. Fenomenalno. Da, to je. To bih pomislio kao neki kostim ili dizajn. Ali interesantno je da je kod nje u njenom radu upravo prisutan koncept. Jel, mm-hmm. što dobro, to jest. Od modela do modnih revija i svega, tu se vidi. Da, i to je ta, ja mislim, potpis likovne akademije u odnosu na primjenu koju je uvek ipak zanatstvo iznad umetnosti bilo izraženije. Mm-hmm. I interesantno je da je ona počela da radi, koliko se sećam, kao autor već tokom studija, tako da je ona u jednom trenutku bila toliko uspešna da je morala čak da prekine studije. Jasne. I da ih nastavi i završi pre 7-8 godina. Stvarno? Ako se dobro sećam. A to je bukvalno završila za svoju dušu, mislim, nema ona ništa od toga. Mislim. Pa da, ali želela je završi celu priču do kraja, imala i diplomsku izložbu fantastičnu, baš u toj galeriji. Aha. Vidiš, nisam imao pojma. A da, kada će biti njena izložba uskoro? Ja mislim u decembru. U decembru, bilo pa su dva termina. Da. I ja sam na trenutku rekao, ok, to je dosta naporno, ali istovremeno izazov. Da li ću uspeti da pre svega produkcijski uklopim sve stvari. Deadline-ovi su žešći motiv. Da. Pogotovo u situaciji kao što je u Srbiji, gde decembar faktički ne postoji, jer su svi u ludilu oko završetaka poslova i budžeta i okvira za godinu koja se završava, a pritom januar je isto potpuno mrtav. Ovdje mrtav potpuno, zato što je od praznika do praznika. Tako je. I onda su zapravo ostali bili samo februar i mart. Mm-hmm. Zašto je bila zakazana izložba za 1. april. Mm-hmm. Oni su rekli, imamo april, ja sam rekao savršen, 1. april je fantastičan datum. Svo prezvuči, da. Znaš, istovremeno, ja mislim da je to bio, to je i dan akademije, ono je osnovano u aprilu 1937. godine. Dobro. Tako da su imali još neke prateće programe. A zgrada datira iz tog vremena ili je naknadno? Da, zgrada je iz 80-ih godina 19. veka. Tako, čak, da. Mislim da je njen vlasnik bio, čini mi se, pravnik Mihajlo Stojanović. Kada je fakultet zapravo premešten tu? Nisam siguran. Mm-hmm. Od prilike, rekao, da li znaš, ono nije sad bitno, nego mi je zanimljivo. Ne znam, zaista ne mogu se setiti. Za tvoj života je uvijek bilo tu. Da, znam da je zgrada, Interesantno je da je taj Stojanović, inače bio vrstan fotograf. Mm-hmm. Osim toga što je bio jedan od najuglednijih ljudi grada, zgradu je projektovao Konstantin Jovanović. Stvarno. Koji je projektovao i skupštinu i bugarsku skupštinu, odnosno sobranije. Da. E, to nisam znao. Da, Konstantin Jovanović ima fantastičnih projekata. Mislim, on je bečki džak. Mm-hmm. I, a pritom je sin Anastasa Jovanovića, koji je fotograf prvi,
u istoriji Srbije, tako da je to sve povezano na neki čudesan način. Ta zgrada zaista ima neverovatnih... Logično je što je ispalo nekako. Ima neverovatnih poveznica upravo sa istorijom kulture i posebno vizualne kulture kod nas. I sad, naš... Moja želja je bila, pošto smo mi krenuli sa autonomizmom upravo na samim studijima, još 89. godine, a napisali smo manifest 5 godina kasnije, 94. znači bilo je 30 godina od izdavanja manifesta. Sve se potrefilo. Još je godina u kojoj ti zaokružuješ isto lepu cifru života. Da, 60 godina života. Boga mi je okruglo. Da, 6-0. Šest banki. Šest banki u decembru. I sad, kada se sve to skupilo, bio je istinski izazov, zaista. Mm-hmm. Sad, kako je pristupiti tome? Ok, misli, ti nešto tu slaveš, to su obljetnice, jel da, to je način da se stvari postave i u nekom širem istorijskom kontekstu, jel da. Šta je to značilo za mene i šta je to uopšte značilo sve u trenutku kada je počelo da se sve dešava. Međutim, znaš, postoje se pitanje kome se obraćaš u stvari. I onda sam shvatio, ok, to je ustanova koja obrazuje buduće generacije. Autora, moj kolega, neki su tu i onda sada i rade i činilo mi se da je najbolji dijalog u stvari ili koji treba da se ostvari, to je između mene i njih, publika svakako, jel da, kako kulturna javnost, tako i najširi mogući profil ljudi koji svakako ulaze, hteo ti to ili ne, Knez Mihajlovo je strahovito frekventna ulica, to smo shvatili kad smo studirali, jel da, da je to deo grada u koji svakoga dana dođe i prođe najveći mogući opseg najširih društvenih slojeva. Da. Tako da... Tu se obraćaš svima. Od intelektualaca, čak i visoki državni funkcionera, do autentičnih onih ludaka. Pa i oni gravitiraju, zašto tu ima ljudi, naravno. Ti ludake nikad ne vidiš u kraju, ne vidiš ih na vidikovcu, ti ih vidiš uvek koncentrisane oko centra grada. Ima publiki. Pa da, i onda je to... savršeno mesto, taj profil ljudi koji su ulazili kad se ja boraju u samoj galeriji je bio upravo taj koji smo mi viđali pre 35 godina studirajući tamo. Fantastično. Dan danas promakne Stole Pixi, znači to. Da, naravno. Ne možeš da ga omašiš. Nema greške. Znači on je tu tada počeo se pojavljati kad smo mi bili na studijama pre 35 godina. Da. Ja sećam njega. Ja sam baš sećam kad sam počeo da izlazim recimo na akademiju neki. On je dolazio na akademiju. 1990. sam ja kao 18-godišnji klijent prvi put išao na akademiju, on je bio tamo. Da, bio tamo. Znači uz sve one... Sa istim onim šeširićem. Isto, sve, sa frulicom. Sve, kompletno, da. Došao bi tu da se ugreje malo. Da, fenomenalno. Da, pored Lubarde koji je pio pivo iz cipela i sve, cela autentična ekipa. Čudesan ambijent. I onda sam... Znaš, nisam želeo da uopšte funkcionišem kroz retrospektive ili kroz ono šta je bilo, nego me zanimalo na koji način to što smo postavili tada pre 35 godina može da funkcioniše danas. Da li korespondira uopšte sa vremenom? Da li korespondira, da. I mislim da je to bio jedan dosta ozbiljan test, a da pritom na tim principima, na tim koncepcijama napravim potpuno nove radove. Aj, pazi, pritom, to datira iz nekog vremena kad je bio teški štap kanap i kad ste vi zapravo, ono, nemate ništa. Znači, sve si odlično pročite. I izlačite ono iz ono grebanje, bukvalno dovijanje se nabavi, za to vreme kad nije bilo moguće ni nabaviti gomilu stvari, su bili sankcije, ali tako i sve ostalo. Sve je bilo. I onda si ti sad, šta, isti princip primenio zapravo na ovo sada, ajmo kao... Pa da, zato što su, ali sada su druge okolnosti, sada je to zbog klasnog sistema koji je surov. Tako je. Mi smo tada živjeli na jednoj vrsti prekretnice, prvo bili smo mlađi, znaš, to je studije, čak i kad su besplatne koštaju, znaš, bili smo
ograničeni na onoliko koliko smo imali u džepu, onda 90-ih si potpuno bio ograničen na onoliko ništa koliko si imao u džepu. Koliko nisi imao, da. Da. I onda sam na neki način htio njima da pokažem kako vrhunska umetnička praksa može da se odvija i u krajnje oskudnim uslovima. I zapravo nema izgovora. Sve to što sam ja napravio na toj izužbi, to je opet produkcija iz džepa. Zaista. Ali to je, mislim, kako bih rekao, to je skoro cela tvoja produkcija životna, mislim, je večito iz svog džepa. Da, a to da, to je već druga dimenzija. Ne, znam, ali kako kažem, nekako, ne isplivavamo iz toga, mislim, mi smo, ne. Znaš, takvo društvo prosto. Ti tvoja odluka se baviš umetnošću, vuče konsekvence. Odluka. Apsolutno vuče konsekvence, da, da. Mislim, to su jasne stvari. To nije nešto čime treba više razbijati glavu. Jesu skapirali što? Jesi dobio neke reakcije? Dobio sam fantastične reakcije, zaista. Od svih društvenih slojeva, od svih... I obrazovnih, i klasnih, i svih ostalih. Da, neverovatne su reakcije bile. Ti si čovek koji se, kako izviniš, ali kreći u dosta širokom dijapozonu, imaš dodira sa raznim slojevima, da. I onda je feedback verovatno bio zanimljiv. Feedback je bio fenomenalan. Prvo, za mene je bilo zanimljivo da su ljudi odlično čitali to što im se... U jednom trenutku postoji uslov, kako kažem, određenog načina na koji se radovi prezentiraju. Iako su naslovi radova poprilično značajni u mom opusu, ali imaju specifičnu težinu, ovaj put sam odlučio da nikakvih naslova ne bude, iako radovi imaju naslov. Dobro. Da se uopšte ljudi ne bi fokusirali na ono što piše, nego na ono što vide. I upravo to što nije bilo nikakvih naslova, nikakvih dodatih objašnjenja, iako su u jednom trenutku čak gotovo histerično insistirali na tome, kao kada će naslov... A to je čini nervoznim zato što nema naslova. Ja sam mu rekao, naslova nema. Znaš, mislim, kako ne? To je to. Jer onda su ljudi počeli da posmatruju, umesto svaki rad pojedinačno, počeli su da posmatruju izložbu kao celinu. Aha. A ona istovremeno funkcioniše ne samo kroz radove, nego kroz celovitost jednog načina mišljenja koje iznedri te radove. I sada to su radovi koji su bili i u drugačijim tehnikama i drugačije sklopljeni. Neki su imali i neku vrstu asamblaža, imali smo... grafike koje su rađene u situ. Prvi put sam radio u situ, inače, znači nikad ranije nisam radio u situ. To mi je bio istinski izazov. Neko, toliko sam želeo celog života. Situ je komplikovano, ne toliko za sam rad kao tehnika, koliko za održavanje. Da, potrebno je mnogo više prostora nego kod drugih tehnika. Da. Cijel proces je nešto zahtevniji. Jel? A što je jel, još i veći, to je još jasne. Veći problem. Znaš, zato se Warhol i proslavio sa tom tehnikom, zato što je radio u jednom loftu koji je zvao Factory, ali koji je bio tolikih dimenzija gde mogu da rasprostre situ i veličine, da, 3, 4, 5 metara. I da stvori nešto što niko drugi nije radio pri njegu. Pa naravno, što tako da su to, a da ne pričamo o tome koliko to košta, a da ne pričamo o tome gdje ćeš posle sa tim radovima, ako se ne prodaju. Da, mislim, tako, mi smo u mnogim aspektima vrlo limitirani. Znaš, nije da, kao tržište smo mali, da. Nije nama problem da smislimo šta god, nego šta posle s tim. Tu je Jugoslavija ipak bila kudi kamo srećnije rešenje, i produkcijski, i umetnici su prosto imali bolji status. Sada je zaista dovijenje. Sve do tebe. Da. Sve, da, direktno, znaš. I onda to u velikoj meri ograniča i limitira, pre svega produkcijske mogućnosti, znaš. Posle ovakve izložbe, ako se ona meni reprode, ja ne znam gde da skladištim te radove. E sad, to je pitanje. Ta izložba je izložba, da li ona bila i prodajnog karaktera? Ne, ne, ona je uvek prodajnog karaktera. Mislim, ne postoji izložba koja nije prodajnog karaktera. Ona se samo ne odvija u kako se kaže, prodajnoj galeriji. Ali mi imamo još uvek tu jednu vrstu dosta iskrivljene ideje o tome
da li je umetnost na prodaju ili nije. Mislim, generalno to je pitanje koje ne postoji van granica ove zemlje. Pretpostavljam, nego sam mislio da li konkretno sad kao ti si mogao dođeš na izložbu i da kažeš meni se ovo dopada, gde je autor, daj da vidimo koliko košta. Da, iako ne stoji cena, da. Nema veze. Da. Mislim, problem je što ovde nikada nije bilo suštinski razvijeno galerijsko tržište. A zato ne postoji ni kultura kupovine. I sve se to dešava u nekim mutnim vodama i sve se to stalo, i samo se postavlja pitanje, zapravo ne postoje ni standardizovanje, ni realno vrednovanje. Nego je sve, kako se dogovorimo. To je ogroman problem. Mislim, za mene je bila šokantna činjenica kada sam počeo da ulazim u te probleme oko kojih se ganjem već 20 i nešto godina. I pritom što je najinteresantnije, ti nemaš problem samo od strane zakonodavca, ti imaš čak i probleme u struci, gde mnogi, pogotovo u kustoskim praksama i među istoričnim umetnosti, a boga mi među mnogim umetnicima ništa manje, koji su na toj liniji, postoji omalovažavanje ideje o tržištu, jel se to smatra nekom vrstom prodaje ili kurvarluka, i onda meni to bude smešno. Baš sam juče... Kao da si hobista, a ne zanimanje slika. Interesantno je da sam baš juče pričao sa koleginicom o tom pitanju koje je ona sama pokrenula, pošto je ona bila do sada sklonija ovoj drugoj strani, sad, ali sve više otvorena za diskusiju, mi je rekla da je kroz moju argumentaciju se njoj otvorili neki aspekti o kojima ona ranije uopšte nije razmišljala, znaš. Zato što su oni to sve gledali kroz ideološki aspekt, znaš, i smatrali su da kao umetnost na prodaju je maltene vulgarna komercijalizacija. Da. Ali ja kažem, dobro, ali zašto onda, ja kažem, gde kupuješ knjige? Pa da. Ili kupuješ knjige kod autora, ili kupuješ knjige u knjižarama? Gde gledaš filmove? Gledaš... Jel ti pozoriš na trupa, dođe kući da, pa ti igra, pa da, ne igra. Postoji medijator neki između, postoji neki kanal. Tako je. Upravo to. A zašto je sramota, ne razumem? To je jedan od najvećih tabua u ovoj sredini i vrlo tvrdokornih, mogu ti reći. Ali pucanje sebi u nogu. Ali sam shvatio da u velikoj meri je to problem zato što, znaš, mnogi ljudi nisu spremni da njihov rad bude klasifikovan i vrednovan. Aha, šta plaše se, plaše se cene koje će dobiti? Plaše se ne samo cene koje će dobiti, nego se plaše da to na neki način može da degradira njihov status ili položaj. Sve dok je ovako sve abstraktno, to je mnogo bolje, ali tako? Svi smo isti negde. Negde smo svi isti otprilike, a u stvari nismo, dok siva zona to koristi maksimalno i nameće svoje zvezde, da. Koje su često vrlo, kako bih rekao, podložne svakakvim manipulacijama zbog statusa kojim omogućavaju upravo u okviru sive zone, i mi smo imali i dan danas imamo ogromne probleme upravo sa time što te zvezde sivih zona u jednom trenutku požele da postanu i arbitri. To se svuda dešava. Nešto književnosti, kao voditeljka napiše knjigu i nije dovoljno što je prodala 50.000 i uzela lovu, nego se ljuti što nije užem izbru za Nina. Da, znam. Ajde, budemo realni, nešto. Tako da, drago mi je, pošto ti baš dolaziš iz druge struke, tebi je to jasnije često nego ljudi koji su upleteni u ovu priču, i veoma često od osoba koje su mi vrlo drage i sa kojima sam imao izvanrednu saradnju godinama, sam čuo čak pomalo i posprdne i cinične, ali kao blagonaklone, znaš, kao tipa, eto, lepo je živjeti u toj zabludi, znaš, kao da je tržište nešto što je dobar regulator u ovim uslovima. Ali ne bode oči što, recimo, u razvijenim zemljama baš tako. U najrazvijenim zemljama upravo tako. To ja kažem, kako sve hoće da preslikaju, ali to neće. Da, pa ja znam da je to fascinantno. A čekaj, mi pričamo o ljudima koji su protiv toga, koji su vrsni istoričari umetnosti, koji su vrsni medijski pratioci umetnosti, i, znaš,
Pogotovo je meni bilo zanimljivo kada smo Mihajlo Milunović, Vuko Iličković i ja radili selekciju za Memorial. Nadežda Petrović, aha, 2018. godine, vrlo uspešna izložba gde smo upravo kao svoj autorski rad, zapravo koji su prihvatili kao selekciju, to je bio naš autorski rad, uradili koncept memorijala u kome su te tri prostorije koje su ključne prostorije u kući Nadežde Petrović pretvorili u tri galerije. Mm-hmm. I onda smo mi napravili kao šta bismo mi koji smo autori i na koji način bismo se mi ponašali i delovali da smo galeristi. I koju bi mi umetnost zastupali. Dobro. I onda smo birali autore po tom konceptu. A svako je birao svoje. Da, da, i uradili smo tri klišizirana naziva galerije. Ovaj, bio je Đurić Contemporary, bio je, ovaj, pa da, bio je Vidor Projects i Milunović Modern. Historical. Da, da, i svako je imao po pet autora. Odlično. Koji je izabrao. Mislim, ta izložba je bila spektakl, zaista, ali u velikom delu stručne javnosti je ostala potpuno neshvaćeno. Onda sam shvatio koliko su mnogi od njih potpuno limitirani ljudi, znaš, iako su... Za početak nisu to koji ima uopšte. Znaš, i oni su to shvatili kao neku vrstu, jel da, jedni su shvatili to kao jedan dobar način, dobro zezanje, gotovo pa sprdnju, jel da, a drugi su shvatili to kao neku vrstu zablude, jel da, u kojoj mi, aha, živimo, jel da, kako da, je to da. Način da se uopšte, kako su oni rekli, promoviše tržište, ali za nas to čak nije bila ni promocija tržišta uopšte. Mi smo govorili o jednom mnogo dubljem problemu, a to je da većina kao autora koje smo prikazali, koji su vrhunski, je upravo zbog nedostatka galerijskog tržišta potpuno nevidljiva. Ukoliko ne potpada pod kustoske prakse određenih jezičkih pravaca koji su ovde dominantni, većina tih autora, fenomenalni su autori, skrajnuti. Mislim, znači, da je najveći trenutno galerijski prostor koji naši novi umetnici imaju Instagram, da, pošto je to postala platforma gde sam video da se svašta dešava. Da. I da sam prateći jednog, drugog, trećeg, otkrio 10-15 nekih umetnika, umetnica za koje nisam nikad čuo, a koji stvaraju neke vrlo zanimljive stvari. Ma čude se stvari. I onda je samo, mislim, i samo, ne, samo ne, je sad verovno. Zavisi od toga koliko su vični ili nisu digitalno marketingu, koliko tako razumeju algoritam kako to funkcioniše, ali su mnogi od njih sa lakoćom pokupili gomilu pratilaca i bukvalno kažu preko Instagrama prodaju slike. Dakle, ljudi zakazuju, dolaze u galeriju, kupuju slike i onda shvatiš da je to, jednostavno opet se zezamo, ali to tržište kao voda nađe svoj put. Nađe svoj znaš, put. I zaista je šteta što ne postoji. Mi smo pokolo, kao da smo, mi stalno preskačemo neke stepenice i odmah dolazimo na nešto sledeće bez onog pre toga, što nije dobro. Ali ti ljudi dovodeš i u tu situaciju da su oni faktički ostaje na cedilu onog trenutka kada izađu da sa akademije. Ali to se dešava svim i onda 90% njih završi u prosveti. Da, kao predaješ likovno, da. Završi u prosveti, znaš, prosveta koliko god je kvalitetna, ona umrtvljuje. Ma da. Ona autorski umrtvljuje. Ove, tezgica, ok, za neko vreme, ali to nije... Ili rešenje. Završavaju radeći, ne znam, ako su vešti u raznim šemama za filmske koprodukcije, ili rade u... Šta rade, storyboardove? U design studiju. Da. Pa da, ne, rade čak i setove. Aha. A slikaju slike za potrebe ambijenata u filmovima, na primjer. Oh. To je isto fantastičan i odličan plaćen posao. To radi i Bajari, mislim, ima svačega, ovde su, ali to su sve stvari koje ih otuđuju od primarnog poziva. Autorskog znači, da postoji galerista koji ih zastupa sa kojim i oni bili u jednoj vrsti koprodukcijskog dila i saradnje, jel, da, koji bi mogao čak i da im buši karijeru, da im zakazuje izložbe, da se postara oko trava, gomile stvari. Da im bude. Pa da. E, to isto taj veliki problem, to imaju, to, nažalost, i pisci i dosta i umetnika drugih,
nema agenata. Nema, to je nova potreba koja se javila u savremenoj umetnosti, pogotovo u 2000. godina je to postao hit, jer negde od sredine 2000. se pojavljuju i u našoj struci u svetu agenti koji rade vrlo ozbiljno. Recimo, izvanrednog agenta u Francuskoj ima Radenko Milak, koji je fenomenalan umetnik. Ali to što može da si uradi agent dobar, da, to sam ne bi u tri života uradio. Da, svakako, znaš šta. On je neko ko sve vreme buši za tebe i traži situaciju u kojima će ljudi biti zainteresovani za tvoj rad. Kako su tvoje iskustva sa stranim galerijama? Pa znaš šta, mogu da kažem izvanredne. S tim što sam opet bio limitiran time odakle dolazim, time što sam muško. A što si muško? To nije sad, kako ti kažem... Ne, pitam te, ono, prosto zanima me, je li pitanje trenda, šta? Ti nemaš ni jednog muškarca odavde koji je istinski uspeo, uglavnom uspevaju žene sa ovo područje. Zašto? Zato što, mislim, nekoliko faktora. Prvo, to je sada u ovom trenutku dosta značajan lobi koji je uspio da se izbori za moćni status, nego pre zato što je savremena umetnost u svetu, možda kao ni jedan drugi segment kulture, izrazito polje muške dominacije. I sad, mnogi ljudi neće verovati, ali to što je uradila Marina Abramović u svetskim okvirima nije uspelo ni jednoj ženi pre nje. Znači, evo sada ti, ja kada pričam o ženama, autorima, koje su? Ti kada pričaš o slikarstvu, ja sam tu pričaš o kome? Picasso, Dali, Kit Haring, Basquiat, ne znam. Da, tek se ovo ne znam. Sad su tek odnedavno izbacili Fridu Kahlo kao neki pojam. Da su ubacili u istoriju umetnosti kao važno. Da, iako od ovih ona, novih, ne znam, je ona bila... Tracy Emin možda u Engleskoj. Ne, to je, ne, to je novije, da. Ne, to je od 90-ih na ovamo. Znači, to je sad sa Young British Artom. Postojali su i Jenny Holzer, postojali, mislim... Da, nego ova Rebecca Hall, ekipa i to postoje, kad su krenuli, znaš, da. Ali oni nisu u zvezdi, u tom smislu. Znači, da. To što je Marina Abramović uradila, to je apsolutno nepojmljivo. Ona je postala jedna od 10 najuticajnijih ličnosti, ne autora, nego ličnosti u svetu savremene umetnosti. Da, znači, to je već... Mislim da mi još ne dobacujemo do toga. I to ne pričamo mi. Da. Ona je žena, mislim, izuzetne inteligencije, snalažljivosti, osim toga što je veliki autor. Da, ona razume vreme u kome žije. Ona je savršeno razumela vreme, kao što je savršeno razumela i Ameriku. I tačno je ponudila Americi ono što Amerika želi da čuje odavde. To je slično uradio i Ilja Kabakov kad je odlazio iz Rusije. On je ponudio njima sliku o ovom području kako oni žele da bi te uvrstili među zvezde. Zato što si ti neko ko za njihove pojmove i uslove u potpunosti demaskira i detronizuje taj gadni komunistički blok. Aha. Znaš. Iako to u potpunosti ne radi ni Ilja Kabakov, a pogotovo ne Marina, ali oni su shvatili američke narative i prihvatili su ih, odnosno ne mogu kažem su ih prihvatili oni lično, ali su pustili da se ti narativi vezuju za njihov rad onoliko koliko je pustili su ih da razumeju kako oni hoće. Da dostignu status, jel, da koji su dostigli, onda iz tog statusa su mogli da rade šta hoće, pa čak i da ne znam, ono, ovaj, Lady Gaga i Jay-Z peze, jel, da pred Marinom. To je jedan položaj koji apsolutno nijedna umetnica nije imala, da ti imaš fotografiju na kojoj Marina Abramović i Courtney Love sede u istim haljinama, pri tom ovo u tom trenutku ima 60 i nešto godina, ovo 30 i nešto, znaš, to su dve
ikone, da, zaista da. Svaka u svom domenu, mislim, koja umetnica uopšte može, jel da, da Da, ušlo zapravo taj svet masovnih medija, što da postala je household name potpuno. Da, ali u elitnoj, ona zahvata od najviših elitnih krugova do pop kulture, jel da, i onda kada čitaš ovdašnje komentare o njoj, i to običnog sveta, ta količina mržnje i histerije oko nje je zaprepašćujuća. A zamisliš, odakle to dolazi? To dolazi iz neprosvećenosti i određene vrste primitivizma. Znaš, zaista. I to među pismenima. To je ono najgore od svega. Vrlo, nekako imaš utisak da bi taj takozvani običan svet pre 30 ili 40 godina naravno reagovao mnogo lepše i mnogo afirmativnije. Šta, ja se sećam ljudi koji su dolazili na bitev koji su bili iz običnog miljeja. Tako je. I prihvatali su avangardnost bez problema. To znači, mislim, mnogo i do orijentacije društva, ti kažem nešto. Dobro, da li je, misliš, neki narativ su... E, pa taj narativ zapravo mi sad plaćamo cenu toga. Pa, slušaj, posle 30 godina ti si stvorio sad već generacije koje su potpuno, kako bih rekao, duboko u konzervativizmu, zaista. Znaš, i to je jednom, čak ne konzervativizmu evropskog, nego onog površnog američkog tipa. Meni je interesantno to koliko mi s jedne strane deklarativno mrzimo Ameriku većinski ovde, a zapravo... Srbija je najveća Amerika u Evropi. To ste da kažem, a toliko prihvatamo najgore iz Amerike. Ubedljivo najveća Amerika. I potpuno kopiramo i primenjujemo od svih, znači od ovih starih generacija koje se guše u tom kvazi konzervativizmu, pošto je taj konzervativizam zapravo nije pravi. Pogledaj samo Srbiju u Americi. To su se glasači Trumpa. Katastrofa. Da, puška u gepeku i Trump. Do ovih klinaca, koji su takođe su im puna usta Rusije i mržnje prema Americi, a ne skidaju se sa TikToka, Instagrama i konzumiraju apsolutno isto đubre kao njihovi američki. Sutra se zarati, niko njih ne bi bežao u Rusiju nego u Ameriku. Pa to je večiti problem tog licemerja koje ovde preovladava. Kao što kažem, to neko porno pravoslavlje koje ovde preovlađuje kao dominantni neki društveni narativ. Dakle, i ne samo to, nego oni kada pobegnu u Ameriku, oni i dalje ostaju Srbi. Kada pobegnu u Rusiju, oni se utope, zašto kod Rusa, pa, kod Rusa nema batolabalo. Koji god Srbi da su završili u Rusiji, oni su se, nažalost, vrlo brzo asimilovali i nestali. Pojedete. Ne dozvoljava ti da budeš to što jesi. Tako da, mislim, znaju oni zašto bežu u Ameriku. Pa da, ali mene to lice mene najviše zapravo izvode iz takta. Znači, ta potreba da se busa u neke stvari, da se tvrde neke stvari u koje se toliko očigledno ne veruje. Ja i dan danas imam tone rođaka u Americi, a nikog u Rusiji. Da, to je isto interesantno. Da. Kako nekako niko ne migrira ovoj Rusiji. Svi moji rođaci su na zapadu, da niko nije čak ni u Poljskoj. Znaš, tako da. Znači, od Nemačke pa ka zapadu. Od Austrije pa na zapadu. Italije. Tako je, pa, Francuske i ostalo. Pa dobro, to je nekako toliko očigledno i kad god skreneš pažnju na to, dobiješ bes sa druge strane i objašnjenje da ti ne razumeš. Ti njima ne možeš da objasniš jednu jednostavnu stvar. Oni vole da se hvale kako je Srbija bila kraljevina još u 11. 12. veku, odnosno 11. i 13. U dva navrata smo dobili krunu iz Rima. I a vole se busio grudi, kaže, mi smo deo vizantijskog. Kažem, da, ali u Vizantiji nije postalo kraljevsko dostojanstvo. Nigde na istoku ne postoji kraljevsko dostojanstvo. Postoji carizam, postoji despotija, postoje... Kraljevsko dostojanstvo se dobija sa zapade. Da, od pape. Što znači da je Srbija kao kraljevina je bila zapadni istok od samih početaka. Tako je. I mi smo najistočniji zapadni narod. Ko šta misli? Bugari već ne. Da. I oni imaju potpunosti, znači oni su postavili kraljevina tek u 20. veku. I koga su imali careve, da. I koga su dobili? Dobili su Nemačku dinastiju. Pa da, nisu imali svoje. Dobili su Saks-Koburgi. Rumuni su dobili Hohenzollerni, da. To su, pa i Grci isto, tada su dobili kraje, a pre toga su i Rumunija i Bugarska imali bojarski sistem. Iz Rusije, Oni su imali bojarski feudalizam. Mi nemamo to iskustvo.
Tako da smo mi u jednoj dosta šizojnoj situaciji. A dobro, mi, meni se nekako čini da je, da je veliki, veliki problem naš to što smo mi, on, ono što, se poka- što je u tom trenutku bilo jako pozitivno, taj, ta 48. i taj Titov otklon od Staljina, se nama vratio, navratio kao bumerang sada, da. Jer mi nažalost, na našu sreću, ali na nažalost da. Ovih novih generacija, mi nismo imali iskustvo nečega što se zvalo Varšavski pakt, a zapravo je de facto bila ruska okupacija tih zemalja. I, ovaj, i daj ne. Pa, da, nisi složenije pričao. Ne, ne, slažem da. Se, ali hoću da kažem da ipak nisi baš mogao da vrdaš kao što si hteo. I ovaj, e, mi zbog toga nemamo, taj, nemamo tu uspomenu na Ruse. Da. I ti sad kad pomeneš većini ljudi koji su bili u tome Ruse, oni se nakostreše. Da. A mi volimo, jeli, mi... Pa dobro, prosto to su tamo... To iskustvo. Mislim, ne samo to, mislim, to, to je pre svega zbog narativa koji su tamo isto u službi novog poretka, jel da? I ta verzija prema Rusima se bildovala posljednjih 30 godina tamo još više, mm-hmm. tako, ovo, mislim... Da dobro, pazi, imala je našto da legne. Naravno. Isto kao i ovde, ali to su sve mali revizionizmi koji su se ovaj, ispostavili kao, kao poprilično, kako bih rekao, uspešni. Mm-hmm. Međutim, evo, onog trenutka kada se stvar dotakne realnosti, odnosno svakodnevici od životnih mm-hmm. potreba, Mađarska je odmah pokazala ja, da, do koje mere su te stvari ono što bi rekao moj otac prđevin. Da, da. I koliko su, stari, koliko su neke stvari ukorenjene duboko. Pa da, mislim, realno daleko je Amerika. I zlato što tako se. Tako je, tako je. Iako ti imaš veliku Mađarsku koloniju u Clevelandu, baš u Ohaju, tu ima dosta i Srba, i Srba i Mađara, mislim, tu gde je bio centar američke industrije, gde su bile čeličane, ali tu da. Su Indiana, Illinois. Da, gde je trebala radnička klasa Ohio, dođe, da se dovede tu, radna snaga. Oko Ohio Rivera, jel da, znaš, gde, ovaj, tu je koncentracija najveća svih nas, koji smo sa ovog prostora i Pensilvanija. I onda, međutim, to nije dovoljno. Mislim, realnost je da taj komoditet koji energetski obezbeđuje Rusija, gotovo cijelo Evropi, je nemoguće tek tako zameniti, a pogotovo je nemoguće zameniti bez enormnih troškova. Zato tako je, na koje nisu u posljednje spremni. Dve godine, ne, nažalost, ne samo nisu spremni, nego nas sve više ucenjuju time, kao što mm-hmm. se vidi. Naravno. Ovaj, i stvar postaje, mogu ti reći, sve opasnija, zato što se sad već, oni su poprilično ekspresno izgradili taj mehanizam odbrane od potreba za ruskim energentima i boga mi ovo već ne sluti na dobro. Mislim, ćemo živjeti sve skuplje i skuplje, ono sve će život, plaćat ćemo sve više i novog hladnog rata. A pitanje je da li on ikada i prestao. Pa ne, verovatno nije samo razlika u intenzitetu bila. Pogotovo sa njihove strane. Da. Mislim da su Rusi zaista jednom trenutku pristali 90-ih da ne budu više deo toga. Mislim da je buđenje bilo bombardovanje Srbije ili Srbije Jugoslavije, kako god ko vidi. Dobro, Zapad jeste propustio priliku da demokratizuje i pacifikuje Rusiju na lep način, a ne na onaj na koji su oni želeli napravo kolonizovanje. I sad naravno plaćamo svi ceh toga. Pa ne samo to, nego oni su kolonizovali nekadašnji istok. Ti kada odeš u Temišvar samo, pređeš granicu, ti vidiš potpuno iste radnje u centru Temišvara koje su i u centru Soluna, koje su i u centru Njujorka. Dobro, to je. Desilo se da sam tri godine bio u ta tri grada i to su se kada sam izašao na ulicu, da, video sam... Zara, H&M i sve ostalo ide isto. Nike, to je šokantno. Znaš, to nikad nije bilo tako. Da, nikada u istoriji. Da, to je onda gubljenje identiteta. To je ozbiljno. Ovaj, znaš šta, to su veliki sistemi koji
uništavaju svaku ideju o lokalnoj produkciji. Znaš, ti ne možeš da se meriš sa tim prosto. Ne možeš, naravno. Znaš, pogotovo što je cena njihovih proizvoda do te mere konkurentna, kvalitet vrlo solidan, pa čak i odličan. Jel da? E, iz pozicije kupca ti nemaš baš mnogo šta da razmišljaš. Da, da, da. Mislim, ja sam navučen već 24 godine na H&M, ja kad sam ih provalio u Parizu, zahvaljujući svom kolegi, ovaj, Albancu sa Kosova, imali smo decu iste godina, i ja sam rekao, treba nešto da nesem detetu koji ima, ne znam, godinu i po dana. Kad si shvatio šta možeš za malo para da doneseš. I onda je on rekao, pa imaš, a ne samo za male pare šta da doneseš, nego kako je to bila kvalitetna roba, ta H&M. Na samom početku 2000. godine je bio, ipak, bio spektakl. Bio, da, ipak je bio bolji nego sada. Da, da, da. Ne, ne uporedio. Da, sad već malo smrdi na kinu kad se uđe one radnje. Da, šta, i onda je bio Bangladeš, i onda je, ali imali su još uvek i lokalne švedske ovaj, da, da, proizvode. Da, videla se razlika. Dizajn je bio fenomenalan. Dizajn je bio potpuno kao za sve nas koji smo sada već ljudi kod 30-godišnjaci, očitali smo Face Magazine. Znaš, e, to, znaš, da, da. To je bilo za nas, ono, alter hipstere, savršena. Da, Face, to su divni časopisi koji imaju 98% slika. Da, da, ali to je bukvalno za tu ono, post-punk, Britpop, jeste. Cool Britanija moment. Cool Britanija trenutak je 95. bio. 95. i to, 95. čitaš 6. Pa, da, sećam se. Pa. Ali kupuješ ga naravno u Beogradu na ulici. U Beogradu na ulici, što je još luđe. Na bulevaru sam kupao Face, to se pa, sećam. Da, ja sam na terazijama kočalije koju još uvijek radio. Ili sam silazio kod manijaka dole, pa kao da, tu uzimao. Da, i kod manijaka, tako. Uz NMI ili tako nešto. Da, ali Face je izlazio. Face je bio ikonični magazin, da mi je govorio kako treba da izgledamo, da se ponašamo i sve, znači potpuno je... Bro, Face je krenuo još 80. godina. Znam, ali ja ga hvatam 90. Da, ja sam 90. je bio najbolji, zaista. Da, i pritom imao 400-500 strana, mislim, to... Bio je savršen. Pola su reklame, ali te reklame su bile cool. Ne, reklame su bile spektakl. Jeste, ja sam svaku reklamu čitao, dakle, inspiracija. Čist art, zaista, potpuni art. E da, to je zapravo bio art magazin. Jest. Ono, što danas, sad jedino što ne znam... A to je ono art in life magazin. Jest, ali koji zapravo toliko diktira trendove, da iz njega ti vidiš tu šta će za godinu dana masa da nosi. To se bukvalno tako vidi. Tako da za mene kao mladog oca, Hannes und Moritz, još kad sam otišao u Kopenhagen, baš pre nego što je pao Sloba, imali smo tamo neku... konferenciju evropske kulture i saradnje i taj H&M u Danskoj, čoveče, znaš, kupio sam neki onako kao on iz starih filmova, ona mornarska pletena rolka sa ogromnom kragom, sve, tamo za zimu, ali od pamuka, ne od vune. Tako da je bio, znaš, onako gusto tkan, fantastičan je. Jo, što danas već teško može se naći. Teško, to sad mora se plati. Što se bilo zanimljivo kad smo već dotakli ovoj naše čudne orijentacije gde sad nalazimo, bilo mi je mnogo zanimljivo kad si pre izvesno vremena dao jednu izjavu koju su naravno svi morali da izvuku onako malo iz konteksta i da stave u naslov, pa je onda naravno i što kaže, što bi rekao Jergović, pa se javnost digla na zadnje noge. Nisam da znam na što misliš. Da, kad si rekao da mi Hrvatska nismo više isti kulturni prostor. Kulturološki isti prostor. Pa nismo već 30 i nešto godina. Što je interesantno kako se ljudi hvataju za to, isti oni ljudi koji će da pljuju Hrvate, da, ali onda na to tvoje će da reaguju, čak neće da pročitaju ono što si rekao i što si izjavio. Da. Šta si tačno hteo da kažeš time? Pa dobro, to je bolno pitanje za mnoge. Znaš, ne radi se tu o sličnostima koje su, ne znam, antropološke bukvalno, ili mentalitetske, ili čak i etničke strukture, razlika u kulturnim obrascima Panonije i Dalmacije, ili ne znam, Šumadije i Vojvodine, nije važno, Novog Pazara, mislim, to sve. Radi se o razlici u kulturološkom obrascu koji potiče od
ukupne društvene orijentacije i njenih, da tako kažem, korene takve društvene orijentacije koja proističe direktno iz 90. godina. Daću ti jedan banalan primjer. Ja recimo nikada nisam naleteo, doslovce nikada, na ikoga koja je mog statusa u Hrvatskoj, a da je rekao da je Hrvatska danas nezavisna posle građanskog rata koji se odvio u Jugoslaviji. Znači, postoji narativ da je tamo bila agresija. I da je ta agresija, jel da, i da su oni bili u ratu sa Srbijom ili sa Srbima, mislim, tu se pravi jako mnogo, kako bih rekao, različitih nivelacija ili čak nivelacije različitih pojmova, jel da, koji nisu isto, to su Srbija, Srbi, srpstvo, što je u jednoj vrsti, da kažem, dosta precizno skrojenog narativa da bi se opravdala nezavisnost današnje Hrvatske. Znači, potreban je jedan afirmativan narativ svakome ko krene u nezavisnost. Ja to mogu da razumem sa njihove strane. Ali mi naravno nemamo nikakve potrebe da taj narativ prihvatimo. Mi nismo nikakvoj vrsti obaveze. Jer sa naše strane to je bio građanski rat koji, i mi se oko toga nikada nećemo dogovoriti, očigledno. Ja, mislim da je to... Svi koji na kraju rezultirao i etničkim čišćenjem dela Hrvatske, mislim. Ali je meni fascinantno, to je ono što mnogi ne umeju da razumeju. Kada pričamo o Hrvatskoj i Srbiji, način na koji su se oni formirali u 19. veku, jedna i druga država, a pogotovo ideja, jel da, o tome šta je Srbija, šta je Srbija, srpstvo i Hrvati, to su još uvek, da kažem, procesi koji se kuvaju na mnogo načina, ali temeljna razlika je, pošto su oni za nijansu, ali opet za značajnu nijansu, manje sredine nego mi. Postoji jedna vrsta gotovo imperativa da kada se štiti hrvatski nacionalni prostor od bilo kakve, da tako kažem, mogućeg zamišljenog napada, kod njih postoji konsenzus o tome od krajnje levice do krajnje desnice. Znači, Hrvatska i Hrvatstvo je nešto što se u neku ruku ne dovodi u pitanje. Kod Srba to apsolutno nije tačno. Imate, znaš, ti ćeš imati gomilu ljudi koji će u Srbiji, ako treba, dovesti sebi u srpstvo u pitanje u tim različitim razlikama koje postoje po bilo kom pitanju, da, od politike do kulture, pa mislim čak i sporta. Mi smo daleko slojevitije društvo od Hrvatske, zaista. U tom smislu smo pogotovo etnički kulturni prostor koji smo mi zahvatali je daleko već, samim tim ta policentričnost srpskog kulturnog i nacionalnog korpusa zahvata prostore od Trsta do Đere, da, na severozapadu Mađarske, do Jegre, na severu isto Mađarske, do Transilvanije, što mnogi ljudi ne znaju, da je gomilu, recimo, današnjih rumunskih parohija su bile deo Karlovačke mitropolije i direktno osnivane od strane Srba, što čak i Rumuni prihvataju kao deo sopstvene istorije. Ti si mi za Trst otvorio oči, ja nisam znao da je bio toliki uticaj bogatih Srba u Trstu. Gopčevići i Kovačevići su bili vodeći familije. Da, tamo, mislim, da, i crkve koje su gradili. Ja mislim da su samo, ja mislim, Gopčevići imali veću
flotu od Dubrovnika celog. Mislim, to je neverovatno. Okay, recimo, zašto se o tome ovde ne zna? Upravo zbog stvaranja Srbije u, u Pomoravlju. To je sada jedna geopolitička, geostrateška priča koja je poprilično složena. Meni je, na primjer, dosta pomoglo nezavisnost Kosova da razumem te procese. Način na koji se Srbija stvarala u 19. veku je poprilično sličan način na koji se danas Kosovo etablira u svetskim okvirima. Znaš, to je jedan postupan proces bio od autonomije. Ništa je zanimljiva paralela, da. Od autonomije do nezavisnosti sa vrlo sličnim tendencijama. Znaš, naime, Srbi su u daleko većem meri živjeli u većem broju u Austriji, ovde, ili da. Na jugu čak. Da. Međutim, njima je taj Pomoravski koridor bio jako važan, širenju je ovde nemačkog uticaja, tog širenja na istok, da bi na neki način Srbija bila isto kao i Kosovo danas određena vrsta tumora na telu konkurentske imperije. Mm-hmm. Znaš, koliko god mi misli da je Kosovo nebitno, ono je zaista tumora na neki način za ruski utjecaj na ovom prostoru, isprečavanje ruskog utjecaja, kao što su i sve... Jesmo mi onda tumor na telu zapada? Mi smo, nažalost, postali deo te igre, zato što se računa da će, ako preko ikoga na Balkanu, Rusi moći da vrši svoj uticaj upravo preko Srba. Zato je na zapadu bilo bitno da se Srbi potisnu sa Jadrana, da se potisnu iz zaleđa Jadrana ili svedu na jedan, kako bi rekao, znači taj strah je minimum. Postojao i tada. Pa kako da ne? Kako da ne? Mislim, zato se... A nije postojao neki bolji način, tipa da nas recimo prozapadno emancipuju umesto što jer nas potiskuju. Ne znaš, recimo mnogi ljudi ne znaju da su Rusi vrlo aktivno učestvovali u bitkama na Jadranu u 18. veku, krajem 18. veka protiv Napoleona, su ruske trupe iskrcale, čini mi se, negde u okolini Makarske ili Podgore, mislim, su bile bitke ozbiljne. Mi slabo znamo, ali to je zato što su nama negde Austrijanci kroz školski sistem isto podržali taj mit od 500 godina po Turcima. Znamo jako malo o Erdinskim Brankovićima i njihovim pokušaju da naprave Srbiju upravo kao autonomnu pokrajinu na teritoriji Južne Ugarske. Đorđe Branković je i on je interniran i proveo u zatvoru, mislim, čak i umro u tamnici, u kojoj je inače napisao prvu istoriju Srba savremenog tipa, koja, koliko ja znam, a volao bi čak i to da finansiram, ako je moguće, nikada nije prevedena sa tog starog na novi jezik. Da, mislim, on je napravio prvu poznatu istoriju Srba u 10 tomova, čini mi se, tako, ne znam ja koliko knjiga, zaboravio sam. To se zove Hronike, čini mi se. Aha. Krajem 17. početkom 18. veka, to je recimo neverovatan podatak. Njegov rođeni brat Sava je bio, ja mislim, erdeljski vladika, erdeljski biskup. To su ljudi vrlo značajni za nas. Onda malo se zna o Savi Vladislaviću Raguzinskom, koji je iscrtao ovu granicu između Rusije i Kine koji dan danas važi. Znači, to je čovjek iz Hercegovine koji je bio vrlo visoko pozicioniran na ruskom dvoru, koji je čak imao i svoju kuću u samom Dubrovniku. I jedino u njegovoj kući u to vreme u Dubrovniku bilo dozvoljeno istočno pravoslavno, odnosno grčko, kako se to kaže, već krenem te blokade, po kako se kaže, čoveče, po
po pravoslavnom obredu, je čovječe, obred. Znači da se drže pravoslavni obredi, da mogli su u njegove kući, pošto nijedna pravoslavna crkva nije mogla da bude na teritoriji Dubrovnika, to je bio uslov. Da mi ne znamo, na primjer, da je istoričar Antonije Vučetić, Dubrovački, još u 19. veku pronašao u manastiru Svetog Pavla, koji inače bio još jedan manastir da tako kažem, našim rukama, koji su osnovali jedan strašno interesantan vlastelin u 14. veku, Antonije Bagaš, zajedno sa bratom Vuka Brankovića. Oni su otkupili te temelje razrušenog manastira od Grka i sagradili u potpunosti novo manastir Svetog Pavla, koji je bio znači, pod srpskom upravom skoro do 18. 19. veka. I on je tamo u njihovim knjigama našao u arhivama dokument gde se vidi da su Dubrovčani plaćali manastir Svetog Pavla godišnji kao neki popularno danas bi rekli reket, taksu, tako da, kažem. Recimo, da, neki porez i to. Za porez, da, godišnji, za premeštanje pravoslavnih sveštenika sa Pelješca, kad je Pelješac pripadao Dubrovniku, u dogovoru sa Dušanom, i onda su pravoslavni, pošto je tu bila Zahumska eparhija, njihovo premeštanje u manastir Svetog Pavla. I to su bili dilovi koji su bili kroz istoriju sve vreme prisutni, jedna povezanost opšta, ti ljudi su znali svi ko su i nisu imali nikakvih dilema, oni su pripadali jednom, kako su sami govorili, slovinskom etničkom korpusu, i te razlike, pogotovo od 16. veka pa nadalje, kada se velika većina usled tog potiskivanja sa etničkog prostora najčešće Hercegovine, pa među njima i moja porodica, premeštala na područje koje nije bilo nešto posebno naseljeno, Ravnih Kotara današnjih. I ti kad ideš, ko što sam ja više prošle godine, Ravne Kotare, jako je mnogo autentičnih prezimena koja su potpuno identična kao srpska. Oni su čak i u imenima zadržali ta srpska imena, ali imaš i ponekada ta dva glavna centra, da tako kažem, tog jednog talasa koji je pre svega došao preko sveštenstva u buđenju nacije, recimo, mislim, imaš dve ključne figure koje su obe sveštenici, jedna je osnovala Jugoslovensku akademiju znanosti i umjetnosti, to je Rački, a drugi je Štrosmajer, koji je premestio iz centra Zagreba, Račkog Štrosmajera. Da, to su sveštenici bili. Da. Josip Juraj. I Josip Juraj, koji je stvari Jozef Georg Štrosmajer u originalu, njegova majka je Nemica, on je iz grada Eseka, ili Osijeka. I on je napravio tu velelepnu katedralu sa, mislim, sobstvenim dvorom u Đakovu, koji je danas kada pogledaš negde u centralnoj Slavoniji, koja je isto bila jedan dosta, kako bih rekao, melting pot, oko koga se trebalo potruditi dosta. E sad, mi smo pričali o tim kulturološkim razlikama. Znači, te kulturološke razlike su očigledno bile deo jednog šireg projekta balansiranja koji je bio potreban Austriji da bi zadržala uopšte toliko veliku državu. I interesantno, kad su se Mađari prvi pobunili, oni su morali sa njima kao najvećim i najratobornim grupacima da naprave neki deal, ali oni nikad nisu iskreno bili u tom dealu. Oni su odmah Mađarima počeli da
na neki način podmeću ovaj, Hrvati i Rumune, da kao, kao, kako bih rekao, najbliže okolini koje bi trebalo opet podići na neki nivo konkurentni da bi oni stalno imali sa nekim problem. Da. Pa se onda obraćali Habsburgskom dvoru da rešava te stvari. Mislim, jedno majstorstvo. Onda opet ti vidiš jedno dizanje Srba u 19. veku na tom celom području koje bi sad isto trebalo nekako ograničiti da Srbi dalje budu u funkciji ovaj... kako se to kaže prodiranja u Tursku, a da se sami suviše ne uzdignu. I onda imaš te paradokse da recimo da prvu pošto on očigledno čovjek bio na zadatku, da prvu knjigu makedonske poezije koju su braća Miladinov hteli da izdaju kao bugarske narodne pesme su izdali kod Strossmayera u Zagrebu. Pa da. I onda im je on rekao, ne, nije to pravi naslov, kao, treba budu makedonske narodne pesme, ne bugarske narodne pesme. Tako da, znaš... Kako se istorija promeni onda, jednom onda ljudi, odlukom. Onda ljudi mnogi ne znaju isto da onog trenutka kad se Srbija oslobodila turskih posada 67. godine aha. ovde, tu se ustoličio bugarski odred. Kod nas ovde u tvrđavi gde je dojuče bila Turska i mi smo u velikoj meri učestvovali u stvaranju i te ovaj, ideje o bugarskoj naciji. Znači, Vasil Levski je ovde hodio Beogradom 60. godina kao jedan od momaka iz tog bugarskog odreda koji je na kraju i zaista izveo bugarsku revoluciju. Znači, bugarski revolucionari, njihovo sedište je bilo u Beogradu. Mi to ništa ne znamo. Nemamo pojma, da. I jedan vrlo skroman spomenik je tim povodom postavljen pre jedno 10-15 godina gotovo ne vidi u Tašmajdanskom parku. To je jedna, čini mi se, kamena, možda čak i bronzana, jedan lep podlivak onako u travi stoji krajnje nezapažen na putu prema Maderi. Aha. I tu sve piše. Znači sve se zna, ali sada pitanje tumačenja i zašto ljudi tumače stvari na način koji tumače ne znam, ali u svakom slučaju tih 30 i nešto godina u Hrvatskoj i 30 i nešto godina u Srbiji su zaista stvorili kulturološki dva različita modela. Pristupa neposredne prošlosti, pristupa dalje prošlosti, pristupa čak i svakodnevici. Pored svih sličnosti, mi suštinski jako malo poznajemo jedni drugi. S jedne strane, Srbi danas, ako znaju Hrvatsku, da, to je more i mislim, i Ustaše Jasenovac, jel da? A Hrvati koji su daleko više na neki način zainteresovani za Srbe i Srbiju, što se vidi čak i po portalima, jel da, pogotovo 92-ki sa kojih se ne skidaju iz meni krajnje interesantnih razloga, zato što sve vreme u tim komentarima nekako žele da proture svoju istinu, žele da dobiju na neki način razumevanje afirmacija, sa ove strane za svoje... Za svoje stereotipe koje su usvojili, ali to jednostavno ne ide i to je jedan tragizam novog doba gde ćemo se možda čak i sve više mislim da Srbi uopšte ne razumeju ni ulogu Srba na teritoriji današnje Hrvatske koju su imali u Dalmaciji, Slavoniji, a pogotovo u Zagrebu kroz upravo 19. vek koji je bio fascinantan zaista, mislim, počeo od Petranovića i njegovog časopisa, srpsko-dalmatinskog časopisa koji je pokrenuo još 30. godine 19. veka pa do recimo Vrača pogađača koji je bio jedan od najfascinantnijih časopise i kada je još pokrenu 90. godina u Zagrebu da bi na kraju prestao s radom početkom Prvog svjetskog rata u Novom Sadu. To su izvori potpuno fascinantnih kako bih rekao podataka za razumevanje već tada odnose koji su
počeli da se na neki način sudaraju i da bivaju koliziji. I mislim da su toga u Hrvatskoj daleko svesniji nego ovde, jer su ovde imali jedan drugi fenomen, a to je jednog stalnog pritiska Austrije da Srbija bude samo tu gde je u Pomoravlju i nigde drugde. Tako da zapravo nikada nije ni došlo do nekog pravog, kako bih rekao, prometa između ili jedinstvenosti između Srba koji su se u jednom državnom okviru rađali i oni koji su bili tamo spreka. I sad ono što je interesantan fenomen danas, posle svih tih turbulencija i zločina i sukoba tokom 20. veka, ono što danas mnogi u Hrvatskoj ne razumeju, to je da smo mi sada popunili Srbiju, znaš, mi otamo, i da recimo gotovo da nema čoveka u Beogradu koji nije poreklom odande na neki način, znači moja žena, ja, moji najbliži prijatelji, ima nas jako mnogo sa ogromnom svešću o sobstvenom prisustvu i postojanju tamo. Znači moji koreni nisu ovde, ja ovde nemam gotovo ništa, imam po majici, znači po majicu korenu na jugu Srbije, koji isto imam fenomen za sebe. I ta činjenica, znaš, kada oni nas zovu sada Srbijancima, znaš, moji grobovi, preci, crkve i sve su ostavljeni tamo, da. To je jedno ozbiljno ponižavanje i poprilično veliki problem u sagledavanju, kako bih rekao, stvarnosti, koje, znaš, čak i kulturološke stvarnosti, znaš, da mnogi Srbi danas uopšte nisu Srbijanci osim po teritorijalnosti i državnosti. Znaš, jer ja, moji koreni su u Dalmaciji i Slavoniji. I to jako dugo. Da. Moji nikada pre 41. nisu živi na ovom prostoru. Umeđu vremenu kad je došla i ova ekipa 91. godine, mi smo sada u velikoj većini, pogotovo kada je Beograd u pitanju. Ne govorim za celu Srbiju, se nismo rasprostrijali po celoj Srbiji, ali Beograd je veliki centar upravo nas. A sad da se nadovezam još jedno pitanje koje meni isto stalno me kopka, koliko smo mi ovde zapravo imali štete od onog rigidnog stava pravoslavne crkve da nisi Srbin ako nisi pravoslavac. To je svakako jedan od velikih. To je ubistvo Srbije, kao ubistvo srpstva kao potencijalno ozbiljne nacije, kao Nemaca, kao Amerikanaca, koji prosto, kao kažem, prihvataju pod skute sve konfesije. To je neverovatno, zato što se to recimo nije događalo u 19. veku. Pa zašto i pitam? I upravo je to možda i najveći problem koji je nastao između dva rata. A kako je došlo do njega? Jako je teško reći. Znaš šta, ja nisam istoričar da bi mogao u potpunosti da ti dam konačan odgovor. Pa dobro, zanimam tvoje mišljenje prosto zato što ali, ipak si u materiji dosta. Mogu da razumem procese, čini mi se, znaš, ne bih voleo da se izlačim sa bilo kakvim stavima, jer nisam se time bavio mnogo, ali je činjenica da su mnogi pokreti koji su bili integralistički gotovo nestali i utopili se u okviru onoga što je moj otac sa vremena 90-ih rekao, možda čak i krajem 80-ih, kako će nama doći glave šumadijski separatizam. Što je jedan od najjačih izraza svih vremena. Šumadijski separatizam. Da, šumadijski separatizam. Znaš, u Šumadiji, koja je čarobna, evo, fantastično područje, zaista, vrlo, vrlo bistrih ljudi koji su masovno izginuli pre svega u Prvom svjetskom ratu. I time poneli zaista jedan oreal ne samo žrtve, nego i nosioca herojskih narativa, što može da bude... To je jako bitno za donaciju, da? Dvosekli mač, znaš.
koji je bio donekle korumpiran stanjem u Srbiji 1941. godine, koji su opet izvukli Srbi iz Like, da, i Hrvatske. Da, da. Tako da se i to srpstvo na neki način iskupilo za sve ono što se nije desilo 1914. godine. Međutim, čak i u Titovo vreme, to mnogi ljudi zaboravljaju da su kada se obruše na Jugoslaviju i na komuniste, ali u Titovo vreme, u to vreme Jugoslaviji, je status Solunac i boraca iz Prvog svjetskog rata bio u potpunosti izjednačen sa borcima Drugog svjetskog rata. U Kraljevini nisu imali nikakav status. Ne! Bili su sirotinje i prosjeci. To mnogi ne znaju. Pa znam. To mnogi ne znaju da su svi borci imali apsolutno iste privilegije i iste boračke zasluge koje su se priznali, beneficije, i kad je u pitanju lečenje, kad je u pitanju bilo šta, imali su potpuno izjednačen status ja se sećam da je vidio svaki taj Solunac i ostali, kad umre, to je bila vest u dnevniku u 7:30. Sa sve slikom neke časne starine sa brkovima i šajkačom. Da. Dakle, nije on bio sad kao obrisan iz istorije. Ne samo to, nego zaista se vodilo računa, prvo veliko sređivanje Zejtilnika je bilo upravo pod komunistima. Ja sam bio tada u Solunu 70. godina kada se to sve dešavalo. Pa mislim, finansirala je to ipak Jugoslavija. Svi smo išli u posetu tom Zejtilniku i to nije bilo ni na koji način prokaženo ili ne znam šta, što vole sad da govore. Da. Ja sam kao klinac vođen tamo. Mislim, moji roditelji su me vodili, imao sam 7-8 godina. Da, apsolutno. I tako da su to neki mitovi koji su danas uzeli maha i mi smo učili vrlo ozbiljno, mislim, čemu mi pričam, je jedan od najvećih romana tog vremena je bio Dobričin Vreme smrti. Ja sam ga čitao kao 15-godišnjak 79. godine, sva 4 toma. Onda sam čitao i u toj porodici Katić, sam čitao i Korene. Sve sam to već u prvom razredu gimnazije odradio. Posle toga sam čitao Stevana Jakovljevića. Znaš, ništa tu nije bilo... Ništa nije bilo tabu. Tabu, a sećam se recimo da je Prvi srpski ustanak bio još značajnije slavljen. Ozbiljno, da. Recimo, najveća proslava Prvog srpskog ustanka je bila za 150. godišnicu. Ja tome nisam prisustvovao, ali su mi svi pričali da je 1954. godine bila spektakl cele godine. Što se lepo ta Jugoslavija naslanjala na svetle tradicije naroda i narodnosti? Apsolutno, zato što su smatrali da je taj srpski ustanak, oni su se legitimisali upravo kroz narodni ustanak protiv okupatora. Tako je. I oni su nastavljači toga. Oni su nastavljači toga, oni su smatrali da su oni upravo nastavljači Karađorđa, pritom što je najsmešnije, i Tito i Karađorđe su bili austrijski kaplari. Dobra informacija. Da. Kolege. Karađorđe je bio u austrijsko-turskom ratu 1790. godine kaplar i svi najznačajniji vođe u Prvom srpskom ustanku su bili deo austrijskih frajkorova svega 15 godina pre toga. Ti bi, čitajući naše knjige, pomislio da taj Karađorđe bukvalno materializovao 1804. godine. Seljak neki uzo sablju, digo, a mislim, čovjek imao, prošao i ozbiljnu obuku i sve ostalo. Ozbiljnu obuku, on je bio kapra, znači imali su ogromnu vojnu. Mislim, pazi, to jeste bila seljačka vojska po tome što, mislim, gradova u Srbiji jedva da je bilo u to vreme. Oni su sve vreme se plašili da to ne utiče na Bosnu, da ne bukne Bosna, zato što je na gros Srba u stvari žive u Bosni. Ova nije bila posebna naseljena šumadija tog doba i to su uglavnom bili naseljenici druga generacija crnogorskih doseljenika iz sredine 18. veka.
znači etnički, drugačija krvna slika bila, da, iz tog vremena. Da, su bila dva velika, mislim, to su bili ogromne seobe ljudi, ovo što danas ne mogu shvatiti, kažeš 300.000 ljudi, što je bilo 300.000 ljudi u ono vreme? To mislim, koje ode sa jednog područja stare Srbije, Makedonije. Mislim, Beograd ima 100.000 stanovnika početkom 20. veka. Mislim, a Šaka Benta je došao sa još 40 ili 50.000 to, to su, da, to su 50 godina kasnije. Cifre, da. Mislim, to su cifre koje su zastrašujuće. Mm-hmm. Znaš, oni kažu, evo, grad Šabac, mislim, je u ono vreme početkom Prvog svjetskog rata imao svega 4-5.000 stanovnika. Tako je. Znaš, Subotica je bila veća od Beograda, Subotica, to se sećam, da. Nije bila veća. Ali imala oko 100.000 i tada. Ona je imala 85.000, uh-huh. Beograd je imao po izlasku iz rata 85.000. Da, znači, da, da. Dobro. Bila su strašna, mislim, da, da, stradanja u Prvom svjetskom ratu. Ja, ali ću da kažem koliko su te cifre bile drugačije. Da, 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 85.000 je bila Subotica, 83.000 Zagreb i Beograd. Da, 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 sve je bilo tu negde. Pa da, tu je negde bilo. I ovaj, što su, to su, to su mlade sredine još uvek sa pretežno nepismenim stanovništvom. Ali da, to je, to je bio jedan interesantan ne, trenutak. Ne, to smo za crkvu krenuli, ovaj, mene, mene zanima kad je taj narativ crkve naj, najjače uzeo maha? Pa očigledno formiranjem Srpske pravoslavne crkve od 20, ja mislim, prve godine. Tako ono, po završetku rata. Mislim da je uvijek postojala ta jedna, jedan problem te beogradske mitropolije koja se stvarala, a koja nije imala vrhovnu vlast. Vrhovna vlast je bila u u drugoj zemlji, da je bila u, u ovoj, kako se zove, u Austriji. Mm-hmm. To je bila Karlovačka mitropolija koja je stekla u jednom trenutku status patrijaršije koja se sada ovde nešto iz ne znam kojih razloga ne priznaje. Mislim, ne, to su sada neke igre koje su meni potpuno nejasne, koje se odvijaju na, na način koji mi apsolutno nije jasan. Jel, već je, mislim, od 1848. godine, ako se dobro sećam, ovaj, svi koji su postavljeni u, u, u Austriji na čelo Karlovačke mitropolije su imali i titul patrijarha. Aha. Tu se nešto dešava što, što meni nije, nije jasno. Nisam se dovoljno bavio time zbog čega se taj period sada nekako, to je isto neka vrsta revizionizma, maltene, otklanja, zato što je navodno, eto, jel da, Otomanska imperija ukinula postojanje Pečke patrijaršije, mm-hmm, mislim da je sve dala u ingerenciji Carigrada, ovaj, Carigradske patrijaršije koja onda počela da dovodi svoje, kao dođe uglavnom Grke, mislim, su bili ogromni problemi, a onda još su još stvorili i tu Bugarsku egzarhiju 70. godina kao konkurentsku koja onda počela da prodire na jugu i u velikoj meri napravila štetu koju imamo danas u Makedoniji. Mm-hmm. Dobro, mislim, to su sad stvari. Plašim se da u ovim razmatrivima ne budem opet viđen sa raznih strana kao neki kako bih rekao, obično prostački ti zalepe etiketu nacionalisti sa imperialnim pretenzijama. Mislim, daleko od toga. Mislim, mene to zanima kao, kao, kao društveni fenomen, kako se ti procesi uopšte... Jasno, da. Jer mnogi konflikti koje danas imamo dolaze upravo iz stvari koje su postavljene kao, kao bitke između dve konkurentske firme, da ih tako nažavam, jel da, ovaj, Beča i, i, i Istanbulske porte, koji su kuvali po onom najprizemnijem principu zavadi pa vladaj i majstrovno su zaista to radili i mnogi od toga što je zakovano tada, iako te imperije više ne postoje, se baštini dan danas i, i čak i ti centri još uvek, koji na prvi pogled nisu toliko uticani, još uvek, mislim, igraju, igraju igru na ovom prostoru, ne više kao nekad, ali, na primjer, bio sam prošle godine u Zadru i kada smo hodili Zadrom, taj naš prijatelj iz lokala, koji je, koji je jedan divan tip, koji nas je proveo kroz, kroz ceo grad i samo nam je rekao, kaže, evo viš, većinu ovih hotela danas, kaže, drže Austrijanci, a većinu luka
sve luke su, kaže, u turskom vlasništvu. Ja sam počeo da se smejem najiskrenije. Rekao, čoče, oni su se prosto vratili novcem, oni sada više ne šalju, soft, trupe. Soft power. Da, da. Soft power, nego, da. Kupiti sve hotele, ovi drugi kupe sve marine, i marine su u vlasništvu Turaka, hoteli su budi nezavisan koliko hoćeš, imaj svoju državu. To ne zanima Englezi, to ima daleko, to ne zanima i Nemcima je to daleko, yes. Ali ovi mahiri došli su sa svojim bankama, došli su... Pripremili su teren prvo. Ja, da, kada idem po Novom Pazaru, malo naletim na tursku zastavu. Je, da. Znaš, državnu zastavu imaš samo na zgradi opštine i više nigde. To je 85% ljudi koji se izjašnjavaju kao Bošnjaci, međutim, to čak nije ni bošnjaštvo vezano za Bosnu, to je za njih centar, Istanbul i ništa, nije ni Ankara, da tako kažem. Njih ne zanima ni Turska kao Turska, to je jedna Turska iz jedne fantazije o sili koja je vlada ovim područjem. Pa vidiš da je Erdogan sad ti vidiš da je... pravi turski svet, što bi ovi naši rekli, srpski svet. Oj. I to opet se zabadi u te zastavice. Pa ne, ovi naši su u trendu, očigledno. Jesu, apsolutno. Trend. A pritom je divna mi je ta ljubav između svih tih koji pretenduju jedni na druge. Da. Pa smo mi super sa Erdoganom i Orbanom, znaš, kao to mi je potpuno genijalno. Sad ti sediš sa njim, a njemu stoji mapa velike Mađarske, cijela Vojvodina i Slovenija. Ali da se vratimo na ovo, znači to su dva kulturna obrasca koji su direktna posledica pobedničkih ili gubitničkih ratova, kako je kome zapalo. Da. 90. godine. I to više nije tek tako neka obična razlika. Ti narativi su duboko u korenu sadašnjih kako bih rekao društava koje se formiraju u takvim okolnostima. A da li onda to jako dugo traje? Pobedničko društvo ima zapravo bolju perspektivu od gubitničkog, jer gubitničko ima tu sklonost veliko ka melankoliji, lamentu i svemu veliko ostalo. Veliko je pitanje. Znaš šta? Kao, kažu da su velike bitke, a često i veliki porazi, vrlo često kohezioni faktor nacije. To pa se zato kod nas rabi taj kosovski mit toliko. Da, da. Vidi ovako, kosovski mit nikada nije čak na pravilan način ni obrađen. Mislim, njegov kult je počeo da se javlja mnogo, ne baš mnogo kasnije, ali i on je bio pospešen isto od strane crkve. Ali jako interesanta ta istorija post-kosovske Srbije, meni jako draga i uzbudljiva, interesantna i odlično obrađena istorijski, mislim, ako čitati Jiriček, mislim, ti zapisi su neverovatni kada vidiš da je, znaš, mi stalno jako je teško prebaciti se u tadašnje životne uslove i okolnosti. Mi ne možemo da razumemo čak ni taj prvi svetski rat. Evo ja sada upravo čitam Stanislava Krakova, Život čoveka na Balkanu, koji je fantastičan, kako bih rekao, jedna publikacija izuzetne memoarske građe, koja, bez obzira njegovo kasnije ideološko opredeljenje, da i činjenicu koja ga je obeležila, to je da je bio sestrić Milana Nedića i da je Dimitrije Ljotić bio bio deo njegovog, kako bih rekao, kruga ljudi. On je čak, ja mislim, i uređivao njegov časopis Zbor u drugoj polovini 30. godine. Ja nisam čitao tekstove, ne znam šta su njegove opredeljenje iz tog perioda. Mislim, to je svakako na mnogo nivoa skandalozno, ali je pitanje iz njihove perspektive zaista šta su oni realno mogli da učine. Mislim, oni su svoje konsekvence. Oni su očigledno znali šta su radili, nisu oni slučajno povukli, nisu oni povukli samo zbog toga što dolaze komunisti, se ne lažem. Mislim, to je bila jedna ozbiljna kolaboracija koju su oni kao inteligentni ljudi bili svesni. Jedino što su oni mislili da to oni rade da bi bile manje žrtve zbog spasa srpskog naroda, jer su oni doživjeli, vi kada čitate njegovu memorsku građu vezanu za drugi balkanski rat i za
ovaj, kako se zove, za Prvi svjetski rat, koji je upravo srž onoga što se u ovoj knjizi odvija, to je zaprepašćujuće. Mislim, to je toliko drugačiji život od ovoga danas. U kom smislu? U svakom smislu. Ivane, u svakom od smislu. Od svakodnevice? To je bilo 120 godina ranije. Znači, 120 godina ranije. Znači, to nije tako daleko. To, pa, mislim, to hoću da kažem. Moji baba i dede su se rodili u to doba. Moj dede... Ja sećam moje prababe koje je živjelo... Moj dede je bio aktivni učesnik Prvog svjetskog rata. Eto, znači, da. Ovaj, moj pradeda isto na strani Austro-Ugarske. Isto, da, mislim. Moj je bio na istočnom frontu u Rusiji i napravio neko veliko, veliko sranje, zbog koga je završio u logoru u Mađarskoj, tako da on proveo dve i po godine, ovaj, ako ne i tri, u logoru, on kao se kaže, u logoru za defetiste. Da, veliko glupost, nema mi se senzacionalno, ali to je druga priča. Znaš, tako da... Da, zapravo mi ne možemo zamislimo. Znači. Da, pa ne možemo zamislimo našu kom smislu. Evo, pogledaj, mislim, ja ne znam, ja mislim, ti spadaš istu generaciju koja je bila u vojsci. Jeste, 91. Da. Pa se oslobodi pa 7 dana. Pa to, naravno, kada je počeo rat, pa naravno, sve mi je jasno. Ali dobro, znači imaš iskustvo makar i tih 7 dana. Što je jedan život u ono doba kada ti nisi imao ništa, nisi imao doslovce načina da održaš higijena na način koji to možeš danas. Imao si neka hemijska sredstva, imao si neku medicinu, ali nisu postojali recimo antibiotici, nije postojao... Ja samo zamisli ovaj, zubara iz tog vremena, pa postojali, mi nije dobro, mislim, ili... To je bio samo početak vakcinacija, da ne pričamo o tim, o vodovodu, kanalizaciji, znači za njih, znači, on je nekoliko puta, on je preživeo u tih godinu, prvih godinu dana, znači od Bugarske, to je bilo kada, 1913. pa do 1916. kad se nalazi, ovaj, kad ih pokupi francuski brod i odvodi na krv. Znači to je skoro 2,5 godine, tri u dva rata, između imao jednu pauzu od godinu dana gde je bio upisao Vojnu akademiju i školovao se, ali u tim ratnim vremenima, znači to su uslovi u kojima je prosto život nemoguće. Nemoguće. Znači oni nisu umirali samo od metaka. Znači ta količina ljudi koja je dobijala, ne znam, znači odjednom dođe epidemija kolere. E, to je sve od nehigijene. Da, da. Epidemija kolere, epidemija pegavog tifusa, srdobolja, jel da, dobro, to je stari naziv, moderan naziv bio dizenterija. Dizenterija, znači, srdobolja, da, znači, da, da, crebno. Pa da, crebno, znaš, užas je, to je užas, znači, srdobolja i dizenterija. Difterija, da. Trbušni tifus, deca su masovno umirala. Ti ne možeš da veraš. Ali interesantno je zašto to pokazuje jedno veliko, meni je zanimljivo da gledam koliko su ti srpski seljaci, to radništvo i uopšte ono što je postao, taj običan narod koji je ratovao. Znaš, on to pokazuje bez ikakve sentimentalnosti. Znači, to su bila streljanja zbog dezerterstva. To je bilo, znaš, pokazivo je jedan isto koliko je oficijski kor znao da bude nemilosrdan, znaš. Nisu baš bili mnogo popularni. Onda, znaš, to je ipak vreme u kojoj religija još uvijek ima veliki uticaj. I to ne religija kao religioznost, koliko religije kao sistem subordinacije. Znaš, tako da si ti preko religije u stvari trenirao pokoru, jel, da se mnoge stvari uopšte ne postavio kao pitanje. Nije to kritičko mišljenje danas bilo jednako tadašnjim, jel, da, i to je bila privilegija ipak nešto obrazovanijih ljudi, pa se tako i vidi da on, Krakov, jel, da ima tu malo kritičku drčnost koja drugim ljudima nedostaje, da to je ipak bilo surovije klasno društvo nego danas. Da, to su ljudi koji su dolazili iz nemaštine. Da, da, koji su naučili da je pogled. Ali interesantno, on pokazuje dve strane među Srbima. Prvo, to je ta jedna izvorna bistrina koju taj narod ima i koja kao da mu danas izostaje na neki način. To je isto jedan fenomen
za ozbiljno izučavanje. Mm-hmm. To su bili ljudi ozbiljno časni, pa čak i kada su uhvatili te dezertere, kada su oni kao dezerteri negde u oblasti Plava, već su u drugoj državi. Da, da. Oni su rekli, oni su imali fantastičnu logiku, oni su rekli, mi smo vojska koja je izašla iz okvira svoje države, mislim, na teritoriji druge države, ta zakletva više ne važi. Mi treba da smo kod svojih kuća. Da branimo, da, da, da. Pa da. Šta mi radimo ovde? Da, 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 mislim, tu su bili ozbiljni lomovi, mislim, neke, pogotovo se kasnije i pokazalo da je tom odsutnom maršu, to je vojska koja je faktički izašla bez komore, da bez, mislim, oni nisu imali šta da jedu, bre čoveče, znaš, te sad dolaziš u teritoriju države gde neki popel drugi narod, mislim, tu se isto ispostavljava da su pogotovo Albanci iz Plave i Gusinja i tekako mnogo pomogli njima, makar u tom prvom, jer su oni sve vreme išli po albanskoj teritoriji, Plav, da, Gusinje, da, da. Onda su došli. Da, znam, to su one fantastični, onaj pojas prokletije. Pa da, sam pa tamo, onda, pa znam, da, da, da. Pa onda Malisore, pa se onda spuštaju dole do Klimenta, jel, koji su mm-hmm. na Ohridskom jezeru. Što su sve albanske teritorije, koji su im zaista izašli u pomoć onoliko koliko su mogli, jel, pritom se tu naravno i trguje, da ti kažem, mislim, znaš, nije to, znaš, ti nosiš neku lovu, sa svojom, mislim, cijel taj opis, to je potpuno ludilo, kako on to vešto i majstorski i do najsitnijih detalja uspeo da rekonstruiše, gde ti vidiš i klasne odnose, i društvene odnose, i negde sam ja, zahvaljujući tome što ga sada čitam, razumeo zašto se kod nas posle Prvog svetskog rata desilo ono što se desilo u Engleskoj posle Drugog svetskog rata. To govori o svesti tadašnjeg čoveka odnosno na današnjeg čoveka. Šta se desilo u Engleskoj posle Drugog svetskog rata? Kada je Churchill dobio rat. I izgubio izbore. On je izgubio izbore od socijalista. Od socijalista koji su onda sproveli neku žešću nacionalizaciju. Nacionalizaciju su to sproveli. To mi je genijalna priča. Zar to nije fenomenal? Nešto, mnogi ljudi ne znaju da je u Engleskoj izvršena nacionalizacija svih javnih dobara. Da znaju li Englezi? Znači, vodovoda. Ja mislim da Englezi više to potiskuju. Pa da, to je neverovatno. A to je bio način da se podigne država. I oni su ti četiri godine digli strahovito. I oni su izmenili sisteme zdravstva. Tako je. Britansko zdravstvo je bilo jedno od najboljih na svetu. Da, i dan danas. I, i školski sistem. Mm-hmm. Znači, to su dve ključne promene koje su bile, tri ključne promene koje su bile u Engleskoj. Jedna nacionalizacija, zdravstvo, prosveta. Da. Dostupno svima. A sam tim to podiže i kulturu. A dostupno svima, da. Da. Jer su oni morali da se opredeljuju, znači, ukoliko nisu bili dobri đaci, oni su deca od 11 godina u Engleskoj. Već u petom razu su morali da biraju kojim će zanatom se bave. Neće država se bavi njima ukoliko su... Čovječe, to koji iz Dickensa, bilo. Da, to je Dickens i dan danas. Da. A ti znaš da i dan danas tako? Mm. Oni su zadržali taj sistem, to nisu mogli promeniti, da su oni opredeljali, su im dali B mogućnost. Znači, za ove bolje đake postoji taj grammar school, a onda su socijalisti stvorili ovu novu varijantu da ta deca mogu da se školuju o trošku države još 5 godina do svoje 16. godine. Da ne rade baš od 11. Da, da. To se zvala comprehensive school, znači kao škola onako šireg obrazovnog profila. I nju je recimo završio Damien Hirst i mnogi budući umetnici, znaš, koji nisu bili dovoljno dobri iz ovih klasičnih, jel da... A pazi, svi oni bi vjerojatno završili ono bukvalno kao neki... Kao Battle Boys, ono što se kaže, da, oni, da. Ono, deca, kao Ringo Starr je to bio. To. Znaš, znači, to su oni klinci koji idu sa onim drvenim kolicima sa kupusom, jel da, po pijaci. Da, da, to je Battle Boy. Znaš, to je... Pitanje još jedno. Izvini, kaži, i onda, po završetku Prvog svjetskog rata, aha, na prvim izborima koji su bili lokalni pre izbora za ustavotvornu skupštinu 1920. godine, u svim velikim gradovima su pobedili komunisti. I onda usledila zabrana. U Srbiji! I onda usledila zabrana. Naravno. Ti znaš što sve. Pa da. Prvo obznana, a onda posle toga zabrana. Vrlo brzo zabrana. Jer nije moglo se dozvoli to, da. Da, da. Mislim, mi smo napravili isti ta... I što je interesantno, to nije uradila... Tu obznanu nije napisao niko od Pašićevih radikala, što i mnogi misli, nego
nego Drašković, koji je bio ministar policije, bio iz Demokratske stranke. Aha. Koji dan danas baštini. Upravo tu tradiciju. Tako da su demokrate tada pokazale svoj zanimljiv karakter. Tako da ta obznana je inače bila jedan akt koji je bio potpuno neustavan i nezakonit. Nije postojao ni potpis kralja, niti je donet proceduralno. To je bila prosto jedna vrsta gotovo poternice koje država, odnosno tačnije policija, ministarstvo unutrašnjih dela preko svojih, ono što se kaže, mreža sprovela, a da pritom sama država nikada nije stala iz te nešto. To je jedna svinjarija. Ali je prošlo. To je jedan paradržavni udar bio, s tim što on nije imao svoju, sem zastrašivanja, svoj efekat. I sad, znaš kako, te partije su u to vreme, pogotovo komunističke, uvek imale dve frakcije, jedna je bila politička, druga je bila revolucionarna. Mm-hmm. I revolucionarna uvek smatrala da je politička frakcija kompromiserska, jel da je, onda je ta grupa revolucionara, mi se zvali Crveni udar, tako nekako. Korak bez, da. Pa da. Među njima, ja mislim, čak i bio otac Mladena Stilinovića. Čuveni Ali Alijagić je izvršio taj atentat, zbog koga je bio već pokušaj neki atentata na kralja Aleksandra, da. Neuspeo, gde su, mislim, su bacili nešto sa vrha današnje zgrade, dali Narodnog muzeja, tu negde su bacili su nešto na automobilu kome on prolazio. Ili su probali da bace bombu, više se nećem šta je bilo, davno je bilo kad sam čitao te stvari. Ali ovaj, pošto je uspeo jedan atentat, i to u Delnicama, ni manje više, tamo u Gorskom Kotaru, odakle su dimničari Lugari, ovde i Kapelski Kresovi, u Delnicama su ga ubili u vozu. Tada je donet identičan zakon o zaštiti države koji je donao George Bush posle 11. septembra. I komunisti su stavljeni van zakona do 1941. Znači, to je 20 godina. Mi smo, ja mislim, čak bili poslednja država u Evropi koja je pred sam drugi svetski rat uspostavila odnose sa Sovjetskim savezom diplomatskim. Tako je, oni su posmatrani kao, što je skandalozno. Ozbiljna pretnja, to da. Se sećam. Da. Poslednja država, znači Kraljevina Jugoslavija, mislim, i to dobrano posle svih. Da. I to je jedan interesantan fenomen o kome se isto malo priča. I, ali tim si zapravo i doprinao jačanju te revolucionarne struje od komunista, umjesto da si pacifikovao kroz politički život. Tako je. I ne samo to, nego ti si u suštini okrenuo potpuno ceo taj radnički milje protiv sebe. Yes, što yes, uopšte nije mala stvar. I šta je tu još zanimljivo poentirati, recimo 24. godine je uhapšen Moše Pijadi i osuđen na 20 godina teške robije zbog posjedovanja ilegalne štamparije. Kao da je ubio, 20 godina. Kao da je ubio čoveka. Da, 20 godina zbog posjedovanja ilegalne štamparije. To su drakonske kazne. To je bio jedan teror koji, znaš, danas kada se priča o tome šta je bilo 44. ili 5. po Beogradu, uopšte se ne razume. Sve ima svoje korene. Jedan teror zaista koji je bio uperen protiv ne samo jedne partije, nego protiv jednog načina mišljenja. Koji je bio vrlo drastično progonjen u tom periodu. Sad moram postaviti jedno pitanje koje iskače iz ovoga, ali mi je jako bitno, jer ti te stvari pratiš i razumeš. Ne si rekao da je fudbal jedno fenomenalno ogledalo društva. O, jeste, kako ne. Da. I meni je, mislim, nekako kao svakome ko misli, pošto ja odavno ne podležem više navijačkim euforijama, jednostavno imam previše godina i previše toga sam vidio. Previše i čudno. Da, sve, ali sve je toliko viđeno. Mislim da je karakter fudbala drastično promenjen. Ne, jeste, ali generalno, ovaj, naravno, kad svedeš se na neko ipak praćenje ozbiljnih fudbala u smislu to, Lige šampiona i Premier Lige, ovo ostalo, sve manje te zanima, ali naravno da ne mogu da kažem da sam iznenađen bilo kojim našim debaklom, prosto on je tako, ne možeš
graditi ukrivo i očekivati da stoji, ali kako ga ti tumačiš? Kako ti tumačiš sad ovaj sadašnji trenutak našeg fudbala? Kako tumačiš to urušavanje, recimo, reprezentacije? Koju najsvetliji, kako kažem, likovi iz naše memorije ne učestvuju, tipa, znaš, ljudi koji su nam kao klincima, kao zvezdašima, ikone od Džaje i Pixija pa nadalje, do recimo i do tog na kraju krajeva meni, znači meni kao, evo naša domaćica Maca, meni recimo kao neko, mislim, da, odavno ja više nisam zvezdaš tog kalibra koji sam bio, jer jednostavno ne možeš, biti častan zvezdaš više. Teško. Meni recimo, mene boli recimo uništavanje Partizana. Jer kao ja sam i dalje pristalica onoga da nema Zvezde bez Partizana, da je to prosto, da ne možeš uništiti Barcelonu i očekivati da Real Madrid liči na nešto, mislim, prosto to ne ide i gubi smisao jedno bez drugog. Kako ti to gledaš, kako ti to doživljavaš kao neko ko kapira dosta dobro te stvari i pratiš na kraju krajeva taj fudbal pasionirano? Pa interesantno je da to ne doživljam, Bog zna kako, tragično. Ja to sve posmatram kroz procese koji se odvijaju globalno i čega je naše društvo kao ipak deo razvijenog sveta, deo, i to onoliko koliko je status ovog društva uporediv sa onim procesima koji se odvijaju uglavnom izvan naših moći. I mi svakako postajemo sada jedna ozbiljna periferija. I... A da li periferija u smislu ono periferija, a kolonija ipak, zato što da može nešto se iscrpi još uvek? Šta, periferija u smislu da kao ne baš nikada pre, ali ja mislim da još od vremena Milana Obrenovića ili Aleksandra Obrenovića možda još više, spoljni uticaj na događanja unutar društva nisu bili toliko izraženi. Znaš. I to je sad jedan status koji nije u potpunosti kolonijalni, kako mnogi vole da kažu, ali jeste polukolonijalni. A to mislim da je najbolji izraz. Da. On ima u onim stvarima u kojima je u interesu vodećim igračima na svetskoj sceni da bude kolonija Srbije, taman toliko kolonija, u svemu drugom je prepušteno da se vodi jedna samostalna politika, ali krajnje ograničenog dometa. Pa to, da ste kažem, da nije baš da imamo mnogo karata u rukama. S tim što je interesantno da se, samim tim što se daje podrška jednoj struji, ta struja legitimiše kao vodeća, ako idemo po onoj staroj simboličnoj frazi kako od glave riba smrdi, neminovno je da se podrška toj politici zapravo na neki način legitimiše i pad u svim drugim oblastima koje nisu u interesu kolonije, odnosno kolonizacije, da, ali s druge strane vrlo dobro pospešuju kolonizaciju. Znači, znači njih ne zanima šta se događa u, recimo, zdravstvu i prosveti, ali na neki način time što podržavaju upravo jednu vrstu politike, oni na neki način utiču i na to vrlo svesno. Naravno, pa povezano. Negde nekom... Ali šta nas sprečava da stavimo dobrog selektora u fudbalu? Isto to. Isto to. Mislim, prvo... interes bi trebao da bude pacifikovan, srećan narod, a srećan je kad stignu medalje. Ko će da ostavi taj interes? Evo imaš jednu jednostavnu situaciju. Znaš kao, za nije interes da budemo recimo tu dobri, hleba i igara, pa kao, evo vam igara, pa se srećni, znaš kao, svaki put se nekako amortizuje narodni gnev između ostalog i kroz proslavu ispred Skupštine. Tu postoje dva problema, suštinski dva problema. Jedan je prvo orijentacija celog društva, koja
Jel postoji? Na svih, na, postoji, ali je potpuno izvan društvenih potreba. Društvo ima određene potrebe za koju vladajuća garnitura, koja vlada već dovoljno dugo, i to ne mislim samo poslednjih 12 godina, nego i od 2000. godina, je, znači, politička klasa ovde je potpuno izvan ideologije. Dobro, to je jasno. Da. Kultura otpora je ovde ispražena bilo kakve ideologije. Isto. Mislim, ta priča... De ideologizovano društvo. Ta priča, tako, zaštitimo našu prirodu, šta to znači? Mislim, kako ćeš ti to da očekuješ od ljudi koji zasipaju... Koji su toliko čak prizemni, neću ja kažem primitivni, nego baš prizemni, da nemaju nikakav problem, iako znaju da je to krši sve norme, postojanje, ne samo zakonske norme, ali zasipaju vodotokove đubretom svuda podjednako po Srbiji. Znači, ti imaš Dunav, ti sa Dunav kanal koji se raspada već decenijama. To je apsolutno kao da se nikoga ne tiče. Ti, ako odeš u bilo koji grad danas u Srbiji, on je urbanistički zapušten. Znači, ti svuda gde odeš u Srbiji vidiš opštu zapuštenost i jednu vrstu, kako bih rekao, necivilizovanog ponašanja. Tako je. Ipak. Ajde da to tako nazovemo. Jest. I to ljudi koji znaju šta će, znači ja, mislim, tim gore. Nije to da oni ne znaju, nego oni više nehaju. Da oni su popustili, prosto prepustili su se. Ti živiš sada u jednom kapitalizmu koji još manje mari. Ako se ti ne potrošiš kod toga, baš ih briga. Znači, šta je, kako kažem, sva iskustva socijalističkih ideja ranijih godina, koji su upravo bazirani na društvenoj, kako bih rekao, na društvenom okupljivu, na društvenoj dobiti, na javnoj dobiti, su odbačena kao ograničavajuće, ili kao... Čemu smeti u slobodnom tržištu? Šta? Pa otprilike, da lokalci budu, ne znam, da, ja, šerifi. Još bogati. Onda imaš te čudesne nastambe kiča izgrađenih u tim varošicama, a oko njih je naš deponija ili pandemonija. Pa dobro, to je taj moment, samo do moje kapije. I to je, toga, da. Znači, ovde postoji prosto jedan ogroman nedostatak u samom polju ideje o javnom dobru, ovde društvene svesti. Ovde. Znači, mi moramo da krenemo doslovce od bazičnih stvari. Drugo, ne možeš ti da vodiš političku priču izvan politike. Ovo jeste deo politike, ali nije ključa. Ključa politika je kakav društveni ugovor ti želiš da postigneš. Ali ovde se stalno narod ogađuje politika, zato što je vladajuća klasa. Tinusta spočitava svaku pobunu kao negativno, pežorativno prikazujući kao političku, a šta bi drugo pa bilo? Naravno. Mislim, kako se drugačije artikuliše i kako se pravi društveni dogovor nego kroz političke stranke i kroz političko delovanje. I ako primetiš na celom području nekadašnjeg istočnog bloka, računajući Jugoslaviju, došlo je do potpuno, ne samo detronizacije, nego gotovo pa tabuiziranja bilo kakve leve ideje. Ti gotovo da nemaš ni jednu... Pa desnica je preuzela dosta toga levog. To je neverovatno. Da, posebno radnike. Da. Jer je levica ispustila. To je neverovatno. E, levica je postala neka vrsta akademskog, snobovskog... Ona je imala prvo, čini mi se, taj balast u istočnim društvima, balast kao naslednik sinjačega protiv čega smo se borili i izborili. Ok, ali prošlo je dovoljno vremena da je to moglo da se reanimira, reafirmiše. Ali ozbiljno se radi na tome da do toga ne dođe. To mi je jasno. To je onaj američki uticaj koji u tome sudbonosa. To je interesantno, ta demonizacija koja se sve vreme vrši i ta lupetanja, pošto to su sada... Na pritom, vezivanje to za, ne znam, Rusiju, koja je kapitalistička isto toliko,
to je potpuno sumanuto. Levica Kina, tek, Kina još viš. Kina, tek da. U Kini i u Rusiji levica. Da. Ozbiljna levica bi ono završila u zatvoru odmah. Da. Tako da mi imamo jednu ozbiljnu krizu leve ideje, što znači u stvari kriza o ideji društvene dobrobiti. Tako je. Socijaldemokratije neke na kraju krajeva. I samim tim je gomila ovih ideja koje su vrlo čiste u svojim namerama, ali zaista osuđena na neuspeh. Mislim, što se i na naše oči dešava. To tupljenje struke, kako će struka sada da objasni, pa će oni da poslušaju, to je nešto što se neće desiti. Naravno. Vidimo po Beogradu na vodi koji je izgrađen u roku od odmah. Je. Tako je, tako je. Pa mislim, ovde struka je u službi grad. Politike, pa, da. A ne politika u službi struke. I sad vidimo isto kako se... Znaš, taj neki običan narodni otpor, to, znaš... Ne biva. Ne biva. Jer oni imaju naoruženu policiju i vojsku na svojoj strani. A je to razlika između nas i recimo Hrvata, gde ipak tamo izađu po odbrane neku reku Unu, jer imaju malo ipak veću frku. I malo je Evropska unija ipak nešto uradila tih 15 godina kod njih, pa je ta svest ipak malo, čini mi se. Ne samo kod naroda, nego i kod političara koji ipak se više plaše javno mnjenje nego ovdje. Drugačije se igra tamo vodi, neuporedivo je. Mm-hmm. Mislim, ne možemo sada se bavimo Hrvatskom, zašto to nije samo tek tako do naroda. Nije samo do naroda, hoću ja kažem, narod ko narod, postoji da. I druga strana. Koja je promptno reagovala i povukla se, makar da se pregrupiše, nije bitno, ali deklarativno da, ovde deklarativno ne. Deklarativno ne znači i suštinski. Da, mislim, zato oni i kažem. Oni su majstori procesa i procedure. Tako je. Mislim, to je taj austro-ugarski Štimun koji je tamo uspeo, jer oni vole se pozivaju na to, znači, da se za njih je to ključ, sva sreća, pa oni žele da budu na bilo koji način deo, pa makar i minimalno, tih procesa koji se odvijaju negde napolju. Vole da liče na to. Da. To je, inače, suštinski veliko je pitanje šta se to zaista dešava, ali drugo, ipak moraš da prihvatiš činjenicu da oni jesu deo jednog velikog sistema, na svaki način, to je sad sve očitio u ovih 11 godina, i on nosi sa svojom i određene posledice. Ovde se opet namerno radi na tome da mi budemo izvan sistema, jer neko prosto mora da bude, tako kažem, evropska deponija, koliko god to zvučalo surovo. Pitam što se još i vodi jedna geopolitička igra gde smo mi zaista taoci postali. Da. Čak i ne želeći to da budemo, ali nas je prosto istorijski kontekst stavio u taj jako nezgodan položaj da budemo neka vrsta valute kojom se naplaćuju međusobni konflikti i dalje dva najveće igrača na ovoj planeti, šta god ko misli. Možda Rusija nije više tako sila kako je bila i tako uticajna kao što je bila, ali još uvek samim tim što je u fokusu Amerike i svih zapadnih saveznika u tom sukobu, samim tim što je ona fokus svega, a ne Kina, dovoljno govori o značaju koji još uvek ima. I samim tim ovde su već izgrađeni jako brzo jel, da sistemi, to je sve, kako kažem, to je jedna jako duga priča, nije to od juče, u tome ima uticaj ponajviše od svih Zbigniew Bžežinski, da. Koji je došao sa Carterom i ja sam kao mladić još krajem 70-ih, početkom 80-ih sa nekom svešću koju sam čak i tada imao, i su to priče koje su kružile i kod nas u kući. Mi smo jako rano bili uvođeni u te priče, ali je bio imperativ opet u socijalizmu da mi već kao mladići ili kao neko ko je pledirao da bude intelektualac, bude rano uvučen
u društvene probleme, da, pogotovo preko omladinske štampe, preko, znači sam već sa 15 godina čitao NIN, znaš, da, to je da, bilo, da. Da, to je bilo normalno, start, meni u kući duga da, bila da, da. Štivo, isto s 15 godina, 42. Tako da si ti mogao da, još kad sam ušao u punk sa 16, znaš, ti si te stvari osvešćivao vrlo rano, znaš, i bio svestan procesa, pogotovo što je recimo Ćale, mog najboljeg ortaka u to vreme iz škole, ni manje ni više nego Bora Mirković, koji je bio urednik RTS-a, koji je umro jako rano, još u septembru 80. godine, je bila tragedija, a on je radio, sećam se, radio je intervju sa Margaret Thatcher povodom prvih 500 dana njene vladavine. Zamisli. I to je jedan od posljednjih velikih intervjua. Da, ti si se informisao iz takvih izvora, iz pera vrhunskih novinara, analitičara. To je bio direktan. Da, ali klinci danas, kako bih rekao, sa obskurni možda zamisliš nekog sajtora. Novinara danas koji recimo ode i odavde intervjuješe premijera Engleske. Stramere, da, kao. Da, i bude ovde to vodeći. Mislim, to bi mogli danas, a to ovde više nikom ne interesuje. E, pa to je najveći problem. Da, To sam baš pričao s našim zajedničkim prijateljem Rosićem. Da ljude ništa više ne interesuje. Da je ljudima samo najlakša zabava, da sve što... To je jedno ozbiljno anesteziranje, ali to je isto rađeno sa jednom namerom da se upravo sem klice tog nekog prvobitnog otpora ne vi ništa što je substancijalno značajno. S druge strane, opet treba da razumemo i da ogromnom porastu levice su pridoneli i dva ključna centra još krajem 19. veka, to su bile prva i druga socijalistička internacionala u Švajcarskoj, koje danas ne bi bilo moguće, pošto je Švajcarska... Švajcarska više nije neutralna na način na koji je bila neutralna. Kažem, tamo je Lenin mogao da se odmori i da spremi revoluciju. A možda zamisliš kakav je centar bila Moskva kao treća internacionala kominterna, koja doslovce mogla da finansira tu vrstu aktivnosti po celom svetu na način na koji danas Saudici finansiraju otvoreno, a da se Amerika ne meša previše u savislamski fundamentalizam koji danas vlada svetom. Znači, ljudi slabo povezuju, znaš, koliko je novac jako bitan, novca danas u levici više nema tog velikog izvora koji može da presudi, koji može da pogura određene ideje, i samim tim ona jeste u krizi, zato što ona politika koja danas pobeđuje, to nam pogotovo Amerika pokazuje, je interesna politika vezana za upravo one količine novca koji su u nju ugurani. Pa da, ja slušam ljude koji će mi reći kao pogledaj koliko Silikonska dolina ulaže u Američku demokratsku stranku, i to je kao argument u to da levica ima novca. Mislim, kao, ako je to levica... Iako je to... Ja ću se opet sad vratiti na Stanislava Krakova da bi ljudi razumeli koliko jedan rat ne može da se vodi bez komore. Tako je. Znači, ti možeš da imaš puške, možeš da imaš i topove koje odjednom, da bi izveo čitav jedan manevar, moraš da zakopavaš u zemlju ili ideš preko albanskih planina. Ti si potpuno poražen, da ne bi bio u potpunosti poražen, priznat je poraz, tvoja vojska se izmešta uz pomoć bratskih država u tom trenutku, Crne Gore i Albanije, u kojoj tada vlada je Paša Toptani, kojim je bio vrlo naklonjen, koji je inače ubijen i sahranjen na srpskom vojničkom groblju u Parizu 1920. godine. I da bi se razumelo dalje kako idu te situacije, oni kada idu preko Rugovske klisure i dolaze do Pljevalja, oni imaju sve manje hrane. Tako je. Sve manje vode. Logistika. Logistika u sred zime. Ta logistika dovodi dotle da ljudi počne da umiru više od bolesti zbog nedostatka logistike nego od metka. Tako je. I ta čuvena albanska Golgota je upravo do nje došla zbog nedostatka logistike, a ne zato što su oni umirali u bitkama. Oni su masovno počeli da umiru
da. Masovna smrt da. Socijalizma i levice od nedostatka logistike. Tako je, tako je, bravo. Hoćete razumeti zašto se to događa? Upravo se zato događa. Čime se ona hrani? Vi ne možete levicu da svedete samo na akademske rasprave intelektualaca, koje su sjajne, koje su odlične, mislim, zaista u tome nema ničeg lošeg, ali ponekad kada pričamo o tome, pošto isto je jedno od majstorskih načina da ugasite neke ideje, to je da tabuizirate ili demonizujete što više, tako da imamo tu jednu demonizaciju Staljina sa argumentima koji su potpuno tačni. Stalin nije sve vreme bio Stalin. To isto ne, treba, da, ima to, više, treba više Staljina, ima više Staljina. I postoji taj intervju koji bi za današnje vreme bio vrlo zanimljiv i intrigantan, rađen pre tačno 90 godina, mislim baš 1934. godine, kada je bio veliki kongres svetskih pisaca u Moskvi, gde se pojavio ni manje ni više nego H.G. Wells, tvorac Ratova svetova. Stvarno. I H.G. Wells je radio intervju sa Stalinom za jedan dosta poznati američki časopis, sad sam zaboravio, nije jedan od ovih koji su voći, nije Post ili New York Times, nemam utaču, setim, nije ni važno, pošto postoji i na sajtu tog časopisa originalna verzija. Pa dobro, svako možda i googla, da. Sećam, pa je preveden na srpski. Mm-hmm, ima ga. Ima ga u dva navrata, mislim da je taj najbolji prevod, možda čak to je isti prevod, ali objavljen na sajtu Peščanika. Pa sad, preporučujem čak i onima koji su gadljivi da odu slobodno na sajt Peščanika, da ukucaju taj intervju Staljina i H.G. Wellsa, zato što to je jedna od najboljih analiza onoga što se dešava zapravo danas, a da je pritom o tome raspravljeno 34. godine, u trenutku kada dolazi u Americi na vlast ko je Roosevelt dolazi? Roosevelt, tako je, da. Sa celim konceptom New Deala. I taj razgovor, mislim da je intervju išao po naslovu "Veći sam levičar od vas, Mr. Stalin", i tako nekako. Ali Stalin je u tom intervju briljantan. Ali potpuno briljantan. Znači, kada ti... Znači, za njega kažu da je bio mega šarmantan. Na stranu to. Znači, njegove observacije, njegove ekonomske postavke, njegove kritike i analize, procese koji se odvijaju na zapadu, su potpuno nešto što te ostaje bez daha. Znači, to je jedna slika o Stalinu koju ti danas više niko ne nudi. Znači, svi govore o krvoroku, o nekom, znači, svi oni obrasci ponižavanja i denunciranja i omalovažavanja Rusa koje postoje danas su uglavnom bazirani na toj slici. Znači, da ne ponavim. Dobro, selektivno, da. Znači, u svakom slučaju to je neki demon, despot koji vlada, što sve, okay. Ali to može da isto priča neko ko ne razume generalno karakter vladavine državama kao što su Kina ili Rusija kroz istoriju, tako da nije to baš tek tako lako demokratizovati po zapadnom principu, a da pritom zapad priča o demokratiji, pogotovo Engleska, koja i dan danas ima dvodomnu monarhiju, pa i onaj većinski izborni sistem sa domom lordova, koji su klasični oni zemljoposednici, da ne kažem latifundisti, nisu baš ko u Južnoj Americi, ali dalje su vlasnici naš sela čitavih, to njihovo. Danas to nije dovedeno u pitanje. Tako da, i to su, znači, mesta u parlamentu koje se nasleđuju rođenjem. Da. Znači, što je samo po sebi kontrademokratski. Da, tako da, znate, to su u Americi koji kao nije dualni sistem, ali u svakom smislu jeste. Apsolutno. Znači, dovedeno je dotle. Da, da. I da praktički nikakve druge politike sem te i nema. Nekakva treća politika se tu nijednog... To se odmah uguši. Pa da. To smo svedoci. Tako da, pitanje je da u čemu je bitna razlika između takve demokratije ili recimo ruskog ili kineskog despotizma. Sve manje, nažalost. Da. Posljednje pitanje. Jer ono što oni ne razumeju, to je da ima jako mnogo pluralizma i u tim monizmima isto. Nije to baš tako
ovo je sve svedeno samo na volju jednog čoveka. Ali kažem, ta analiza njegova, evo ja preporučujem svima. Koji, evo sad si me zaintrigirao, znam da ću odmah pročitam danas. Zaista je fantastično. To mi je promaklo, inače Kratim Peščanik, povremeno ne toliko često sada. Jako interesantno njegovo mišljenje o toj srednjoj klasi, intelektualcima o kojima priča, znaš, daje jednu perspektivu, dosta znači, opet treba razumjeti da je to bila zemlja koja postoji tek 15 godina i koja je okružena sa svih strana ozbiljnim neprijateljima. Yes, to uopšte nije... Kidišu na ogromnu teritoriju. Kidišu ne samo na teritoriju. Japan, Kina, ovamo Nemci. Ideološki, znaš, one... Da, oni su sa Turcima, da, svašta. A pre svega oni ideološki razaraju tkivo zapadnog modela. I nude alternativu. I nude ozbiljnu alternativu. Koja u tom trenutku delovala mnogo bolje, da. Tako da... treba to razumeti ne iz današnjeg, znajući šta se sve događalo tri godine kasnije od 37. Znači, to nije stan iz 30, to je stan iz 34. I jako je važno do koje mere sve što je rekao suvislo i ukorenjeno u jednoj izvanrednoj analizi. Znači, on je bio čak jedan fantastično potkovan, kako bih rekao, sagovornik po pitanjima politike i ekonomije, vrhunski, zaista. Pošto smo već probili dva sata, došli smo do posljednjeg pitanja. Okay. A to je šta ti čitaš, gledaš i slušaš ovih dana? Kad kažem ovih dana, mislim u posljednjih nekoliko meseci, šta je ostavilo utisak na tebe i šta bi ljudima preporučio? Da, pa evo, pročitao sam Krakove, odnosno čitam ga još uvijek. Znači, taj Život čovjeka na Balkanu je zaista svakome ko je zainteresan za to, kako, ali bez ikakve patetike i sentimentalnosti, da prosto, ako može, sa razumevanjem, da pročite izvarenu memorsku građu koju je on ponudio jednom od najdramatičnijih perioda u našoj istoriji. To je period od Balkanskih ratova do tog poratnog perioda 20. godine. Šta sam čitao posle vreme? Imao sam prilike da čitam isto jedan, za moj ukus, previše američki napisan, opet, s obzirom da imam određena predznanja, mogu se da selektujem tačno ono što je zanimljivo, a to je knjiga Ubica ekonomije od Johna Perkinsa, koji je bio jedan od tih economic hitmana, znači iz prve ruke. To je bio bestseller 2006. godine. Mislim, on je tip koji će vam u potpunosti ogoliti i predstaviti sve aspekte američke spoljne politike od 50-ih do danas, jer on učestvovao u većini toga, pogotovo od kraja 60-ih do današnjeg. On je pričao o tome kako su oni bili regrutovani da dolaze iz specifičnih porodica i situacije, kako su tu radilo ozbiljne regrutacije likova koji su bili podesni i dovoljno sujetni, što je genijalno, priča za sebe da on bio dovoljno sujetan da zbog statusa kojim je Amerika obezbeđivala učestvuje u procesima stvaranja zapravo onoga što danas zovemo imperijom. I to pričamo pre svega o oblastima Latinske Amerike, Srednjeg istoka, Bliskog i Srednjeg istoka, Indokine i manje se bavi Evropom. Nažalost, Jugoslaviju nije pominjao, očigledno nije bio deo tih procesa, ali je dovoljno informativno da se razume pre svega ovoga što se događa kod nas danas, jel, i na koji način možete na osnovu toga, iako se ne priča nama, da razumete političke procese u Srbiji na osnovu onih obrazaca koje on daje u toj knjizi vezano za Latinsku Ameriku. Znači, vrlo je primenjivo. Fantastično. Pogotovo situacija u Centralnoj Americi, Salvador, Nikaragva, Kolumbija, Honduras i Panama. To je copy-paste situacije u Srbiji na prostoru bivše Jugoslavije.
Sad sam ja rekao bivši Jugoslavije. A svi volimo da govorimo bivša, Austro-Ugarska nije bivša. Da, znaš, da, Jugoslavije. Pa dobro, to tako kad uđi, kao što ljudi sada govore, svašta nešto što me najviše iritira od svih mogućih. Pa čuješ sebe kako izgovaraš. Ne, sveća, to još nikad nisam izgovorio sem sada. Da pokušam isto, kažem, Jugoslavije, znači na prostoru Jugoslavije. Šta slušaš dobro? Slušam... Jel uspeš da ispratiš novo ili... Uspevam i toliko je nebitno, odbojno, neinteligentno i poražavajuće da uglavnom gledam sada ovo sve što se događa, euforija oko braće Gallagher. Jer to su zaista, što je najsmešnije, poslednji izdanci slobodno mislećih ljudi koji dolaze iz nižih društvenih slojeva. Da, jest. Radnička koji su, klasa. Koji su bistri, inteligentni. I bezobrazni. I pored često prostačkog jezika, pogotovo kad je Liam u pitanju, da Noel je nešto drugačije. Malo kultivisani. Ali je interesantno koliko čak i pored tog jezika su njihove njihove observacije o svetu precizne, jasne, pa čak i briljantne. Mm-hmm. Znači oni su, ono što se kaže, ulični sociolozi koji mogu da ti daju presek besmislenosti društva i tad i sad, a da pritom nemaju nikakav problem da učestvuju u opštem glamuru, a da mu se istovremeno i smeju. Mm-hmm. Legitimno. Oni su izvanredne ličnosti, zaista, mislim, su pre svega sjajni ljudi. Mislim da su potpuno, ono što se kaže, ukorenjeni, uvek bili u sadašnjosti i ukorenjeni u koliko god novce imali u stvarnom razumevanju kako bih rekao problema sa kojima se društvo suočava. Vrlo su otvoreno uvek pričali o tome, znači to su ljudi koji nikad nisu prihvatili nikakvu vrstu političke korektnosti. Tako je. Ili što je najsmešnije, jurili ili korigovali svoje ponašanje da bi odbranili status koju stekli. To je ono što je fantastično. Znači, vi možete i dalje da imate taj status ukoliko stojite iza onoga u što verujete. I to je, oni su jedan od posljednjih istinskih, što je najsmešnije, lučonoša slobodoumlja danas, koje se sve više povlači pred interesnim sferama koje do te mere prelivaju našu stvarnost da je veoma teško odbraniti se, zato što mnoge stvari ti zaista ugrožavaju život i negde se zaustaviš ili povučeš. Autocenzura proradi. Pa slušaj, da. To je vreme kulture otkazivanja. Tako je. Koja je uzela maha i postala neka vrsta gotovo rekao bih normativa danas i ne znam, mislim, ovo je toliko bitno drugačije vreme, mislim, tebi i meni lako da pričamo o ovome zato što si ti nešto mlađe od mene i prošao si gro tih opštih civilizacijskih promena. Da. Tako da imamo našto da referišemo. Pitanje je da li bi ovakav razgovor mogao da vodim sa nekim ko je već 20 godina mlađi. Znaš. Pa jako teško, osim ako nije neki wunderkind koji ima ih, ali da. Teško. Pitanje je... Prosto referentnosti, šta, da, baš referentnosti, iskustvenih referentnosti. Tako je, tu se tako ne radi je. O referentnosti da oni nešto znaju na intelektualnim ovo, da su čitali o tome, da, ali iskustveno ovo je bitno drugačije vreme. Da. Ne znam, mislim da je poprilično zanimljivo, a ono što nas istorija uči, to se da se stvari nikada ne vraćaju na ono staro. Tako da je bitno sada kako te postavke koje su bile izuzetne zaista u periodu u kojem smo mi živjeli primeniti u novom dobu, koje je vrlo onako klizavo, zaista, ono što se kaže slipi. A jeste i zapravo ono, kako bih rekao, kad krene ta autocenzura, tu nema prostora ni za iskorake, ni za hrabrost, ni za ne promene. Ne samo to, nego, znaš, ti sad imaš u ovoj tekle, meni je juče, recimo, prijatelj
poslao fantastičan videoklip sa Zulu ženama u špar prodavnici. Ja sada gledam, to je toliko uverljivo. One voze kolice, a ja mislim da je to očigledan AI. Mislim, nema šanse da su Zulu ratnice ušli u špar prodavnicu, čak i da je u Južnoj Africi. Ovde, sa veštačka inteligencija negde. Da je. I mislim, to sad veštačka inteligencija može da odradi sa takvom superionošću da ti gledaš crne gole žene i onda kako voze ove, kako se zove, pa si, idu. Svi tvoji ovaj, umetnički vlažni snovi se ostvaraju sada kroz AI, znaš, to je interesantno. Ne, ali pitanje je dok li to može da ide. Ja, dobro, da. Na koji način ti, pazi, to će kad tad postati savršenije, još savršenije. Jeste. Ti će onda moći da kreiraš stvari. Gle, kao... Da će se opet razlikovati toga ko je kreator i koje ideje ima i šta može da smisli. Opet je, valjda, ta AI će biti u službi, nadam se. Jako smo neobično vremeno, zaista. Jesmo. To je vreme koje nosi sa sobom došli... izazove sa kojima se još nikada nismo osločili. Pa to kažem, kad ti obisliš ljudima, smo mi krenuli od crno-belih televizora, a da sad imaš AI i to što čemu pričaš. Već generacija ono, pre nas ili ona pre nas, za njihovog života se nije desilo stvari koje se desilo nama u 2-3 godine. Da. I to treba apsorbovati, to treba obraditi, sublimirati. Ne samo to, izveći. Nego ta iskustva u današnjem životu u njihovom nemaju apsolutno nikakav značaj. Oni ne znaju nikako da ga nikako da ga procesuiraju. Tako je. Na neki način naš telefon u vreme tvog i naših deda i naš je bio isti, on se razlikovao samo po dizajnu. Da, ali princip je bio isti. Da, bio velika revolucija kad više nisu bili kad više nije bio brojčanik onaj, da, to je najveća promena. Ti sada imaš neku spravicu koju zoveš telefonom, možeš da pričaš sa čovjekom mojim ortakom, to redovno radim, koji u tom trenutku vozi kola u Kentuckyju. I da te ne košta ništa. I da te ne košta ništa. A neka te minut telefona koštao pola plate, da, pričaš u Americi. Ali mi se vidimo pri tom. Znači ja ga gledam, znači to je, a nas dvojica smo, on je 62. Nas dvojica smo odrastali u Zvezdane staze i mi nismo mogli da zamislimo. Komunikatore, da. Mi nismo mogli da zamislimo da ćemo dobaciti do tog života. Pazi, onaj sat sa ekranom, eto ga sada. Eto ga, on je tu. Da. Jedino još teleportacija kada bi se ovaj, na neki način izvela. Ja kad pomislim teleportacija, setim filma Muva, pa mi nije do toga. A znaš što je problem sa teleportacijom? Zamisli tu količinu zloupotrebe. Ma svako je. Zamisli vremeplov. A o tome tek da ne pričam. To ne želimo. Mada kažem, odoš si pomenuo na početku uslove života tada, moja prva pomisla je kad bi se vratio u prošlost, verovatno bih se bi umro od smrada. To bi mi prvi efekt bio od toga koliko ljudi smrde i koliko ulice smrde. Ja sam to shvatio u Švajcarskoj kad sam izlagao pre 24 godine u Art Basilu i onda sam, pošto je mislim, hoteli u Basilu su skupi, pa sam samo jednu noć uzeo za dva dana boravka, ali sam bio u Bosvilu, to je jedno mesto između Ciriha i Bazela, klasično selo, švajcarsko, ali znaš kako to kojim se je uređeno. Ne, to je idila. I onda tu je jedan ambar, tu je drugi, to je sve sređeno i ti u toj sređenosti u stvari ne shvatiš kad ti prođeš tu, taj smrad životinje koje mene zapahnuo. Ja mislim da sam bio blizu sa nesvestim, zaista. Nismo mi navikli na to. Onda ta težina đubriva koja je tu okolo, onda sve to bilo potpuno šokantno, znaš. A dodaj za to ljude koji se peru jednomesečno, koji ne znaju šta je dezodorans, pasta za zube i sve ostalo, pa mi da uđemo u, ne znam, u voz iz 1914. godine, mi bi se ugušili iz tog trenutka. Sam isto, čoveče. Mislim, ljudi uopšte ne mogu da shvate šta je bio taj život. Mi smo određene vrste... A pritom je to čak bila civilizacija, zamisli, čak kad se... odeš u 14. Ne, uopšte ne. Znači, mi smo zapravo, celo čovečanstvo imalo ono što kažeš, od Rima pad. Evo, pričao sam o Vučetiću, Dubrovčanin, znači, ja mislim da je on imao osmora braća i sestara, on je jedini od njih devetoro koji je doživeo zrelo doba. Znači, zrelo doba, oni nisu čak ušli ni u zrelosti. Da. Znači, umirali su ili kao deca, ili kao mladi, ili kao on je jedini od devetora deca. Misli, ženu koja je rađala 9 puta i samo je jedna dete ostalo živa. Pa zato što je rađali toliko, da bi imali dece uopšte. To je ludilo. Znači, to mi ne možemo shvatiti šta je bio taj život. I onda imaš ove danas koji se bore protiv injekcije.
Ne, to kad čujem, a ne shvataju da, je, da su vakcine najveći domet medicine zapravo. Zamisli to, vakcine. Zamisli to ludilo. Pa tu ne znam šta bi rekao. On ima opis, Stanislav Krakov, jedan nevjerovatan, mislim da ulazi u neko od poznatih mačvarskih sela za koje se dan danas zna, zaboravio sam ko je, da, neću da lupetam, nije bit. I, i oni ulaze 1915. Mislim da već kreću ovaj, u povlačenje ili ih šalju na drugu komandu, znači to je prošla ona zima, pa 10 mjeseci nije bilo bitaka 1915. Znači od decembra 1914. Da. Do oktobra navale. Kad krene. Gde nas je pokosio tifus. I da, sad da. To je interesantno. U tih 10 mjeseci oni nisu imali ni razloga da dolaze, verovatno su i znali informacije da je vladao pegavi tifus i male boginje. Sad oni ulaze u selo, samo visi crne zastave i on otvara vrat i to što ti kažeš, taj smrad koji on zapahnu iz kuće i u njoj leže dvoje ljudi, živi leševi, onako sa crnim ovaj, prištevima, znaš, od boginja. Ovaj, i od drugi, jedna druga kuće, svuda je isto, znači to je vreme, ti nisi imao lekara, nisi imao dom zdravlja, nisi imao nikog, znači ti ostaviš ljude potpuno same, da se snađu, nije postojalo nikako drugo, postoje neki kralj, jel da, negde da, tamo daleko da, u Beogradu, da. Imao si ili konje ili ideš peške, nema treće solucije, da. Nisi imao bicikl čak. Da, ali nevjerojatno kako će ljudi ovaj, olako da referišu na stara dobra vremena, bez ikakve ideje kako je taj život je zaista izgledao. Lupetanje, a živiš je, realno u najboljem vremenu jer si najzaštićeniji, najdugovečniji, najpristupačnije ti obrazovanje i znanje, dakle nikada ovo nisi imao. Ne, samo što smo glupi pa ne umemo to da koristimo. To zahvaljujući upravo socijalizmu. Socijalizam je bio ta pretnja kapitalizmu, da ukoliko se ne upristoji, ukoliko ne uspostave i ole humanije oblike, čovečnije oblike organizovanja društva, doći će i pokupit će nam najgore sve. Što je moglo da nam se desi upravo taj pad Berlinskog zida koji je oslobodio kapitalizam da bude ono što jeste. Yes. I to živimo i to, danas. I to upravo sad vidimo šta živimo. Je to. I to sad vidimo šta je to. Kad si mi jučer rekao, kažeš, o čemu ćemo da pričamo dva sata? Da. Sećaš kad si mi napisao? Evo, pričamo dva sata i 24 minuta. Odlično. Pa eto. Okay. Uroše, hvala ti puno na razgovoru. Ko će da nas sluša? Pa naći će se. Naći će se. Ima ovakvih ludaka, znaš, mi matori, pa se slušamo među. Da, ja to obično slušam kad perem sudu ili kuvam. Pa jesno, pustim, ja isto sređujem po kući, radim ili vozim kola. E, te stvari mi prijeju. Okay. Hvala ti puno na razgovoru. Ej, nema na čemu, hvala ti, ništa manje. Hvala. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sad, neumoljivo kuca. A ti stojiš!